Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, želimo vam dobar dan. Pratite još jedan intervju produkcije Balkan Info. Moje ime je Andreja Veskova, naš današnji gost je neko koga toliko volite i poštujete i koga ste imali do sada bezbroj puta prilike da čujete ovde kod nas u emisijama. Meni je zadovoljstvo da dobar dan poželim gospodinu Petru Čeliku, koji je višestruki šampion Evrope i sveta u bodybuildingu. Dobar vam dan i hvala vam na izdvojenom vremenu. I hvala na pozivu. Evo, rekli smo da ćemo danas govoriti i o zdravlju, da ćemo demantovati neke stvari koje su izašle u javnosti o vama, pokazat ćemo zapravo koliko je bogata vaša karijera za sve one koji možda ne znaju ili sumnjaju u to, ali ono što ja mnogo volim da istaknem i od čega želim da počnem ovaj razgovor, vi ste neko ko itekako prati politiku, i ko je vrlo informisano događajima ne samo u Srbiji, već i u svetu, a posebno pratite situaciju u Ukrajini i pratite na jedan drugačiji način od svih nas, a to je upravo iz ruskih medija, upravo na ruskom jeziku i negde imate, ajde da kažem, malo drugačiju sliku o svemu tome u odnosu na nas ovde. Pa čovjek možda ima drugačiju sliku nego što to mediji prikazuju, međutim to je individualno mišljenje koje možda bude i ne mora da bude tačno. Zato što zapravo sve ono što se objavi, to obično nije tako. Jer kažu istina je tu negde oko nas, a mi treba da dokučimo. Mi ne možemo da prepoznamo sve, mi možemo da zaključimo ono što se otvoreno ne govori, tako da tu uvek postoje neke varijante. Znači, kad govori Aleksandar Pavić, ja njega izuzetno cenim, danas sam ga baš slušao, on je bio na Balkan Infu sa ovim Aleksandrom Pavkovićem, zato sam zvao zakasnio na vašu emisiju zbog njih. To je jedno mišljenje koje je izuzetno poštujem, mada recimo u nekim stvarima se ne slažem. A on isto poštuje mene, mi se znamo lično, i on će da kaže, Pero, svaka tebi čast, ali ja ovo ne mislim kao ti. Što ne znači da je uopšte loše, jel? Neke stvari se saznaju tek za 50 godina, možda i kad nas više ne bude. Zato što istorijske arhive se ne otvaraju odmah, to su ipak neke tajne. Ono što je javno poznato, to obično ne stoji, zato što istina je uvek pomešana sa masom dezinformacija. I da bi neko mogao da proguta dezinformaciju, moramo se dati malo istine. I to je ta mešavina i sad mi moramo biti sposobni da razdvojimo zrno od pleve. Šta je korisno i šta nije. Tako recimo ova situacija sa gospodinom Prigožinom. I ja to vidim potpuno drugačije nego svi. Ne zato što se ja pravim pametan. Ja uopšte ne mislim da je to tako. Nego jednostavno, to je jedan manevar i ljudi misle da je to bila privatna vojska. U Rusiji ne može da postoji privatna vojska. Niti je bila, niti će da bude. U Rusiji ne možete otvoriti fotokopirnicu i kovačnicu i radnju za popravku kišobrana ako mu ne vidite privatnu vojsku. To može, ali ako bude odobreno. Nedavno sam slušao gospodina Lukašenka, predsjednika Belorusije, ima jako, jako dobru emisiju povodom mene na najnovije situacije, i on je rekao da on misli da se gospodin Prigožin više puta sreo sa predsjednikom Putinom nego on lično. Pa zar onda to treba posmatrati kao neko ko je pokušao da udari na ruskog predsjednika? To je nemoguće. A drugo, milijarde dolara su uložene u Prigožina da radi neke stvari po svetu. Pa ko je lud da pusti nekog po svetu da stavi na kocku ugled Rusije i da daje tolike para da nije sigurno tog čoveka? Drugo, gospodin Putin je nebrojeno puta jeo u restoranu gospodine Prigožina.
kako bi on smeo da jede u restoranu od nekog kome ne veruje. Dakle, sve to ukazuje da to nije tako kako se priča, nikakvom državnom udaru tu nije bilo reći. U Rusiji ne može se zvati državni udar. Ne može ni ovde, nigde ne može. Zašto? Državni udar može da izvedu samo zaverenici iz kruga vlasti. On nije bio u krugu vlasti. Drugo, on nije stručnjak za vojna pitanja. Gospodin Prigožin je bio kriminalac, bio 9 godina na robiji i on je dokazao svoj patriotizam, znači rehabilitao se i tako dalje, njemu se veruje. Ali on nije vojno lice, on nije vojni stručnjak. Šta to znači? Ako neko ko je zvanično vlasnik privatne armije i ako on nema proizvodnju oružja i municije, ako je on neko kome treba da se daju i tenkovi, i avioni, i radio veze, i obaveštajni podaci, kako on može da se okrene protiv svoje zemlje kad oni samo zavrnu slavinu i sve završeno? Nema šanse, to se priča za malo decu. Međutim, ok, ne sme sve da se kaže i ja sad ne otkrivam ništa što sam ja saznao nekim tajnim kanalima, ja nikakve veze s tajnim kanalima nemam, ali imam zdravu logiku i ako je to služilo da bude mamac, a verovatno jeste, onda sad je glupo ako ja poštujem gospodina Putina i Rusiju i uopšte to što oni rade, da ja govorim nešto protiv toga. Ja sam mogu da kažem svaka čast njima zato što majstorski vode posao ili poslove oko kojih drugi samo mogu da razbijaju glavu. Ja sad opet kažem, ja nisam najpametniji. Ali mi je logično da sve postoji u prirodi i u društvu u ciklusima i delovanje i te vojske Wagner isto moralo da ima svoj početak i kraj, znači opet neki ciklus, ali moram da kažem da vojska Wagner nije jedina privatna vojska u Rusiji. Kad kažem privatno, objasnio sam da to privatno ne može da bude, ali bar tako je deklarisano. Ja mislim da ima tamo bar pet privatnih armija. Prema tome, to su stvari koje baziraju na privatnom poverenju. Nije on sad da je neko njega preporučio gospodinu predsedniku, pa onda ovaj kaže, je stvarno misliš da je on čovjek od poverenja? Ovaj kaže da, pa dobro daj mu nek to sve lične veze. Prema tome, sama činjenica da on nije bio likvidiran kad je krenuo na Moskvu. Uopšte po meni na Moskvu nije ni krenuo. A tako se kaže, bio je navodno 200 km blizu Moskve ili manje. Neki su govorili da je bilo od strane njegove vojske srušeno 5 ruskih helikoptera, pa sad se pominje cifra 6, pa najnovije danas što sam slušao gospodina Konstantina Sivkova, koji je doktor vojnih nauka, on je jedini kompetentan da to tumači, po meni, on je rekao da je bilo srušeno 7 helikoptera i jedan transportni avion. Onda on je imao oklopna vozila koja služe također za transport i on jednostavno nije mogao biti samostalan ni u čemu, navodno su oni tamo uništili neko skladište goriva tamo odakle su krenuli. Ja ni u to ne verujem. Verovatno je to dezinformacija za Ukrajince da misle da sad tamo nema goriva. Mislim, na frontu ko uništi goriva, taj momentalno mora biti streljan. Bez ikakvog suđenja, bez ikakve priče o tome, on je imao gorivo za vožnju toliko stotina kilometara. Na kraju, navodno da je završio u Belorusiji, a od Belorusije do Kijeva, ja znam, ja sam bio tamo. To je 100 i nešto kilometara. Tako da, završena operacija u Ukrajini će verovatno da bude onaka kako je ona i počela, a to je sa borbama za Kijev. Postoje različite mišljenja da je ruska vojska bila nedovoljno informisana, nedovoljno pripremljena,
i da zato nije imala uspeh od Kijeva. Ja sam u jednoj ranije emisiji objasnio da je uopšte ne mislim tako. Vojska i država poput Rusije ne može sebi dozvoliti da se nađe u situaciji kao magarac u magli. Znači, ako su hteli da idu na Kijev, onda to ne mora da znači da su išli da osvoje Kijev, po meni to znači da su trebali deo vojske da vežu na terenu, jer Rusija je imala 250.000 vojnika, kad su Ukrajinci imali 900.000 vojnika. Govorim o trupama u Ukrajini. To znači da je skoro 4 puta bilo više ukrajinske vojske nego ruske. I ako neko ide samo na jedno mesto, onda će neprijatelj svi 900.000 ili bar veći deo te silne armije da pošli na to mesto i onda 250.000 stvarno nemaju nikakvu šansu. E pa onda je napravljen manevar da odinu na Kijev i onda se oni uvijek bojali bit će napadnut Kijev i deo vojske mora biti zadržan kod Kijeva. Tako da nije sa Rusima ratovalo 900.000 vojnika, nego ratovalo samo 500.000 vojnika. To je razlika. Prema tome, ko se imalo, ja nisam vojni u lice, niti vojni stručnjak, ali kao Srbin i kao neko koji ima vojne lice u familiji, meni je to nekako u genima, ja razumem da se tu ide inteligencijom. Ne samo juriš, pa ko pogine. Prema tome, Rusiju niko još nije pobedio, neće ni ovog puta pobediti, ali to kritikovanje neosnovano ruske vojske ima propusta. Daleko od toga da nema. I ima i grešaka. Ali nema rata u kojem se to ne dešava. Prema tome, zašto sad to posebno isticati, kad je to potpuno normalna stvar? Pa, u jednoj školi znamo šta se desi od tragedije. U školi pa se desi nešto nepredviđeno, a da se ne desi u ratu. Tako da... Ali evo, kako komentarišete to što od prošle godine, od februara, kada je počeo rat u Ukrajini, negde u Srbiji sad sve je negde povezano kada pričamo o politici i kada pogotovo o spoljnoj politici, sve to na neki način utiče i ovde na nas i na našu politiku. Kada je krenula specijalna vojna operacija, odnosno eto, rat u Ukrajini, razne su priče bile da li treba uvesti sankcije Rusiji ili ne treba. I sad kada se to priča u Srbiji, gde se negde i zna, ajde da kažem, taj stav našeg naroda, mnogi su ostali frapirani i šokirani činjenicom da zaista jedan deo Srbije i javno mnjenje smatra da treba uvesti sankcije Rusiji. Sa druge strane, evo sada kada vi i ja sedimo i razgovaramo o tome na ovaj način, mnogi će reći da smo vi i ja klasični rusofili, da negde navijamo potajno i tako dalje, što je takođe apsurd, iznosimo neke činjenice. Zašto se to dešava, kako je moguće zapravo da se to dešava i zašto ukoliko kažemo nešto u korist Rusije, automatski smo rusofili, automatski smo za Ruse i negde mi je neverovatan taj fenomen da je uopšte moguće da neko razmišlja da je potpuno ispravno uvesti sankcije Rusiji. Evo ovako, ja ne bih želeo da uvredim pokojnog gospodina Đorđa Balaševića, ali ću na njegovom primjeru izneti zašto postoje takva mišljenja, to će biti na primjeru direktan odgovor. Čovjek je, on i njegov otac ili deda, dodao na ime Balaž, tipično mađarsko ime, Vić. Balašević, s tim što je že prešlo u Š. Zašto? Pa zašto je Austro-Ugarska izgubila i treba se brzo preodrnuti u nekog Srbina? Srbi su imali prezime na Vić, u Austriji se nije moglo imati prezime na Vić, ko je bio Srbin, a bio je Milošević, on je morao postati Milošev. Ja sam poznao ljude koji su tu turu doživjeli i bili su prevedeni u Miloševe. E sad, ako su oni mogli tamo da rade to na jedan način, naravno, kad je Austro-Ugarska nestala, onda je to isto rađeno retrogradno. Pa sad, Balaži postaju Srbi.
E ti koji su postali Srbi, oni nisu postali Srbi u srcu. Oni su uvek protiv Srbije. I oni će uvek biti na strani Nemaca, Francuza, Engleza, Amerikanaca. I oni misle da prave neku svoju idilu kako oni zamišljaju da treba da bude Srbija, Balkan, Bosna, Makedonija, Slovenija. Uvek tako što ne stvaraju državu na način kako to stvaraju Srbi. A Srbi ginu za svoju državu i tako je stvaraju. A oni stvaraju tako što čekaju da se pojavi neki Hitler, da ih dočekaju u glavnoj ulici bacajući cveće pred njih da bi dobili državu. E isto ti sad koji nisu za Rusiju i koji su za uvođenje sankcija Rusiji, to su ti koji mole Boga da se pojavi neki Mussolini, Hitler, neki Eichmann, ne znam, Napoleon, i da ga dočekaju sa cvećem i da to više ne bude Srbija, ili možda se može zvati Srbija, a da bude Srbija kako to zamišljaju drugosrbijanci, trećosrbijanci i tako dalje. Znači, oni bi da ovo promene i da to više ne bude država srpskog naroda. I da oni to uspešno rade i da su oni moćni. Vidi se po tome što u ustavu ne piše da je ovo država srpskog naroda. Znači da su oni jako moćni, da se mnogo pitaju. Oni su toliko moćni da su sproveli promenu zakona u tom smislu da ono što je bila dijagnoza, da se to smatra nečim što treba isticati kao ponos. E, ne izdulazimo u detalje zašto, to je bolno pitanje, mnogi će mi zameriti, ali razumemo se. Znači, ako je to od uvek bila dijagnoza, pa je ta dijagnoza bila konstatovana i u zakonu, pored ostalog i u krivičnom zakonu. A to sad jednom nije više dijagnoza. Onda se postavlja pitanje, da li su naši preci bili budale, a ovi pametni, ili obrnuto? Isto je to sa stvaranjem nacionalnih manjina, narodnosti. Reč narodnost ne postoji. To je izmišljena reč. To je, kad hoćete da napravite od neke manjinske grupe narod, onda uvedete polu kategoriju narodnost. I onda posle izvesnog vremena to postaje narod. I ja za vreme mog života, koji, pošto ljudski vek nije mnogo dug, ne mogu da pamtim previše. Ali znam da je Alija Izetbegović prvo bio Srbi muslimanski veroispovesti, pa onda bio musliman, pa je sve to za jednog života postao Bošnjak. Sad se ja pitam, šta je taj neko, a tako ima puno, a za slučaj njega uzem za primjer. Nije ni bitno da li se o njemu radi, to je masovna pojava. Da li neko može biti normalan i za vreme života svog koji je kratak promeni u opisu svoje etničke pripadnosti tri karaktera? Ja mislim da ne može. To je isto kao ono pitanje da li je nešto normalno ili nije normalno i da li se nečim treba ponositi i ne treba ponositi. Ono čime se budala ponosi, tog se pametna stidi. To je stara srpska izreka. Prema tome, svi oni koji zaokreću stvari ovako za 180 stepeni, to se nekad zvalo da ima i zlu nameru. A sad se to zove satanisti. Jer su sve vrednosti, kompletan sistem vrednosti je izmenjen. I sve je otišlo naopako. Mislim, možemo dugo o tome, ali to je mučna tema. Rekli ste upravo onu staru, čuvenu, čega se pametan stidi, budala se ponosi. U današnje vreme, u zemlji Srbiji, u velikim gradovima, kolike smo budale? Svi mi. Mi smo zavedeni i to ne može da se uzme za zlo, zato što postoje entiteti, kategorije, instituti, a da ne govorimo osim pojedinci i sve ono što stoji iza njih, koji
su profesionalci u tome da nas prave majmunima. U Londonu postoji Tavistock institut već dugo godina, odnosno dugo decenija, koji ima to osnovna delatnost. I to kad se bira neko ko će ovde da bude rukovodeće lice, onda to znači da je taj ostali njih odavno izučen, da je on jedan od mnogo njih na spisku, i onda kad vam treba šrafciger za veći šraf, uzmete ovaj šrafciger, kad vam treba ključ 13 za šraf 13, vi nećete uzeti ključ 17. I onda uzmete tog i tog koji se preziva na IC, a nije Srbin. I to je to o čemu smo pričali. To su ti što bi uveli sankcije. I oni se uzimaju po potrebi. Ali prvo moraju biti ucenjeni, moraju biti u nečemu blagorečeno neobični i moraju da se boje i moraju biti lako mi napareni na žene, na muškarce, na ne znam kakve druge stvari. I onda kad taj zna da je inferioran u odnosu na druge, a vrlo je ambiciozan, onda on mora da potpiše pakt sa đavolom da bi došlo njegovi 5 minuta. I onda on to prihvata. Ljudi bi vrlo rado ušli u istoriju. Ali samo časni ljudi bi u istoriju ušli na častan način. Svi ostali bi, ne znam šta uradili, ali da uđe u istoriju. E pa, to su ti koji nas zavode, koji nam prepričavaju priču koja je skovana negde u Briselu, Londonu, Vašingtonu i tako dalje. I uče nas da na Kosovu nemamo ni pedalj svoje zemlje, uče nas da naša deca neće ići na Kosovo da ginu, mada deca nemaju ni potrebe da idu tamo da ginu, to rade odrasli muškarci, to su radili kroz celu istoriju, ništa to nije novo. Ja imam 74 godine, ako treba ja ću da idem na Kosovo, da branim Kosovo. Prema tome, ja nisam dete, a branit ću Kosovo. Tako da ta priča, neće majke, moja majka umrla da žive, ja bi išao na Kosovo. I ne interesuje me što ona misli u tom momentu. Ako sam ja Vlović, ja ću da idem, zašto moji preci su bili junački preci i ja ću biti junak i neću biti neko ko ode u hotel Ritz u Pariz i proda sve. A da li smatrate, evo, gospodine Čarlik, baš apropo svega što ste rekli, ja imam 74 godine, ja ću da idem da branim našu južnu pokrajinu. Da li smatrate da danas u ovo vreme ima dovoljno ne samo muškaraca i žena, zašto da ne, u Izraelu je obavezan vojni rok i za muškarce i za žene. Tako. Dakle, tu ne pravim sad neku podelu. Da li smatrate da danas u ovo vreme postoje mladi, zdravi, sposobni ljudi koji razmišljaju na isti način kao i vi? Apsolutno. I njih ima uvek u dovoljnom broju, zato što istoriju srpskog roda nikad nije rešavalo nekoliko miliona ljudi, nego stotine hiljade ljudi. To je inače nešto sam ja ponavljao u nekim emisijama. I 100.000 ljudi minimum ima uvek u svakom trenutku i to su ti pravi obilici koji će problem da reše. Jer ishod Prvog svetskog rata je rešilo 66.000 Srba u proboju Solunskog fronta, koji su tako brzo jurišali da francuska konjica nije mogla da ih prati. I umjesto da mi imamo takve za uzor, da imamo ulice po Srbiji u raznim gradovima, pa time i u Beogradu, od ljudi koji ne samo da ne zaslužuju da nose ulice njihovo ime, nego da ne zaslužuju da se grob zna. Nažalost, to je tako. Razni komunistički i međunarodni agenti, takozvani Španci i ne znam već šta, koji su propagirali proletari svih zemalja, ujedinite se, gde etničko i nacionalno pitanje uopšte nije bilo bitno, a naši preci ginu hiljadama godina. I pravo je čudo kako smo uopšte opstali, kad smo non stop pod tim pritiskom i non stop nas uništavaju, to znači da nas Bog čuva, zato što ako uzmemo po zvaničnoj istoriji da
nova era, jel, od nulte godine, navodno, to je sve laži, prevara, možemo o tome pričati nekom drugom prilikom. Ovaj, znači, 2000 godina oni atakuju na nas. Mi smo potomci Rasena i Lira, to je sve srpski narod. I sve te silne sile, najveće sile sveta, znači Rimsko carstvo zapadno, pa Rimsko carstvo istočno, pa Napoleon, pa Hitler, pa NATO pakt, i mi još postojimo. To znači da je to prirodno čudo, da nas nešto štiti. Ali to nešto će nas štiti samo toliko dugo, dok mi budemo onakvi kakvi su nam bili preci. Ako mi budemo imali oficire u štiklama, onda se to neće dešavati. Hvala vam što ste dali takav primjer, jer to je uvod za moje sljedeće pitanje. Ne znam koliko često pominjete to javno i ukoliko ne želite da se uopšte to pominje, mi ćemo to iseći iz emisije, ali ja želim da istaknem nešto što je jako važno, a što možda i, na što se možda i ne obraća dovoljno pažnje. Sve ono što nam stiže sa tog famoznog čuvenog zapada, ako pogledamo malo bolje, shvatit ćemo da se zapravo donose sve one stvari koje negde čine raskol osnovne ćelije društva, to je porodica. Tako je. I donosi nam se nešto što upravo ubija snagu svakog čoveka, to je stup, to je porodica, to je ono što nas čini onakvima kakvi jesmo i što nam je najveća podrška u životu. Vi ste otac petoro dece. Tako je. I to sam rekla, iseći ćemo ukoliko ne želite da te neke stvari iznosim. Da. I prosto, eto, kažem, to je stvar privatna. Mi šestoro unučadi, tako da. Vi ste boga čovjek, što se kaže. Ali rekla sam, iseći ćemo u slučaju da ne želite da iznosimo stvari iz vašeg privatnog života, ali vi ste sjajan sagovornik upravo na tu temu koja nam se plasira, koja nam se servira, koja nam se onako kroz serije, filmove infiltrira u razmišljanje, u rezonovanje, a to je upravo ta disfunkcionalna porodica, odnosno neporodica. Moderno je da danas žene uopšte ne žele da imaju decu, jer eto, šta će im i tako dalje. Znači, plasira nam se nešto, pa, u najmanju ruku degenerisano. Pa, vezano za bodybuilding, pa time neizostavno i za Arnolda Schwarzeneggera, a opet vezano za ovu temu, on je snimao jedan film u kome je on bio trudan. Yes. Ja ga nisam gledao, ali vidio sam reklame za taj film, to je totalna nebuloza. Dakle, sve se nama unapred najavljuje i to što sad prave biorobote i hoće ljudi da čipuju i da ugrađuju i ne znam, veze s kompjuterima, da mogu biti upravljeni, da imaju bolje osobine, navodno, nego što su imali ranije. Kako se zove, tehno, imam posebni termin za to, sjeći se ja. Dobro. To isto bilo u filmu Arnolda Schwarzeneggera, zar on nije bio onaj Terminator što je imao ono mehaničko oko? Sad sam sjetio jedne gospođe Marije, ona je umrla pre jedno 10, 12, možda i 15 godina, ona je bila lekar-anestezijolog. I mi smo se upoznali preko Facebooka, tako to bilo neko prijateljstvo, ništa specijalno, ali toliko da se ona meni poveravala, u jednom momentu mi je rekla da ona je bila šokirana što je se desilo u bolnici, na radnom mestu. Kaže ona, ja kad uradim anesteziju, onda uzem čistu papirnu maramicu, napravim od nje špic, zavrtim taj špic i onda otvorim oko i onda džaram po oku pacijentu i nema, kaže, toga koji može da izigrava da je pod narkozom, mora da reaguje kad mu džara po oku. I kaže, to je bila ta zadnja provera, onda ide pacijent na operaciju. I kaže, kad sam ja jednom pacijentu otvorila oko, kaže, oko je mehaničko. To uopšte nije bio pravi čovjek. Kažem, pa kako si reagovala, šta si uradila? Kaže, ja sam se toliko uplašila da se nisam sjetila ni da zapišem ko je taj, da uzim podatke, ni da slikam, ni ništa. Toka je bila panika u toj ženi, jer je videla uživo bio robot, koji izgleda potpuno kao normalan čovjek. Ni po čemu se ne razlikuje. Prema tome,
ljudi skloni tome da kažu vanzemaljci, ovanzemaljci, ono, ne znam, leteće tanjiri tamo vamo. Pa, možda je greška u terminu. Možda se stvarno ne radi o vanzemaljcima. Oni isto tu žive. A to što mi njih krivo zovemo, pa to je naša greška. Očigledno ovde neko nešto radi protiv ljudskog roda. Jer nema razloga da se tako ratuje. Pogotovo neko mora da isprovocira situaciju da krene brat na brata. Kad kažem brat na brata, nisam mislio bukvalno. Kad krene nekog stotine hiljada Rusa protiv nekog stotine hiljada drugih Rusa. A da ne govorimo da je na tome rađeno da oni drugi Rusi smatraju da nisu Rusi, kao što ovde neki koji su bili podanici Austro-Ugarske ili Turske misle da nisu Srbi. Pa šta su Marsovci? A šta može drugo da bude u Srbiji nego Srbi? Jeste, može neko dođe iz Mongolije, može dođe iz Finske, pa onda nije Srbi. A ako su tu vekovima živeli i sad doće da budu narod, a da bi neka grupacija mogla biti narod, ona mora da ima svoj jezik, teritoriju, istoriju. Šta oni od toga imaju? Jel hoćete da kažete, ništa ja ne unapred, ne donosim zaključak, samo pitam, jel hoćete s tim u vezi da kažete da Amerikanci nisu narod, nego nacija? Tako je. Velika je razlika između nacije i naroda. Mi jesmo narod, zato što od naroda postaju nacije. A od nacije nikad ne može da postane narod. Odnosno, ako teoretišemo, može za 10.000 godina. Toliko je nama trebalo da postanemo narod. I to mi je jasno, ali vrlo često se pominje taj termin američki narod, koji onako malo para uši. Oni jesu narod, ali ne u etničkom smislu. Dobro, da. I kad se puno ljudi skupi, kaže, evo, skupio se narod. A da li je to narod, to je drugo pitanje. Pa da, vrlo često se to pominje, ok, američki narod, ali kako narod ako Amerikanac može da bude i Kinez, i Afroamerikanac, i Meksikanac, sve su to američki državljani, dakle ne možemo da kažemo da su narod. Upravo tako, i to odmah asocira na jednu pojavu, a to je da se narodi uništavaju. Evo, ajde sad da kažem, recimo, Nemci. Da li su oni narod, to je isto za diskusiju, ali recimo da jesu, iako su oni slovenskog porekla. Međutim, i Belorusi su slovenskog porekla, pa su narod, a i po toj nekoj logici, Nemci bi mogli biti narod, i verovatno jesu. I šta onda rade da naprave, da ne budu više narod, zato oni od naroda prave naciju. Dovedu tamo 5 miliona Turaka, dovedu ne znam koliko Arapa, Crnaca. Pa u Nemačkoj, ja sam tamo živeo, pričat ću kasnije o tome. Postoji pravilo da na toliko voditelja emisija mora biti neko obojen. Mora. I Nemačka je pod okupacijom. Ona nije suverena država i to se sad sve više pokazuje. A kako se to pravda, izvinjam se što sam vas prekinula, kako se to moranje pravda kroz ovo je demokratija i ovo je demokratska država? Jer upravo to glavno opravdanje za sve to što nam se na taj način nameće. Prvo, demokratija uopšte ne postoji, to je izmišljena reč. Znači, niti je kad postojala, niti može da postoji. To što je u Grčkoj postala demokratija, to je, demokratija je bila samo za vladajući sloj. Šta to znači? Vojnici, zanatlije, žene, robovi. Oni uopšte nisu imali pravo glasa. Atina je u to vreme imala 25.000 stanovnika. Od tih 25.000 stanovnika, manje od 5.000 je imalo pravo glasa. Znači petina, odmah kažemo 20%, koji su odlučivali na trgu dižući ruke. Koje mogu da prebroji da li ima 2600 ili 3100. Niko nije mogao, nije bilo ni zapisničara. Znači, nije bilo demokratije. To je jedan lep princip kome se teži, poput onog principa gde se kaže, Biblije se pominje, mislim, prije će kamila kroz iglene uši proći, nego bogataš u carstvo nebesko ući. To se nikad neće desiti.
Ali mi to imamo kao neki vrednosni okvir koji nam služi kao orijentacijalna neka vrednost. I jako je bitno da se mi držimo svih tih moralnih vrednosti naših predaka, zato što su to prvo velike mudrosti. Naprimjer, kažu krv nije voda. Ja sjećam, mislim da smo bili drugi razred gimnazije, kada je naša profesorica srpskog jezika tražila da mi to objasnimo. I većina nas to nije znala. Ako se bukvalno to shvati, onda, pa normalno da nije voda, ali zašto to neko treba, nafta nije voda, pa ne postoji nafta nije voda, jel? To se radi o tome zato što postoje odnosi koji su krvlju označeni kao posebni. Pa ne može nikad da se voli suprug ili supruga kao dete, to je to. A ne mogu ja da volim neke koji su pucali iz drugog rova na nas, kao što volim one koji su bili u našem rovu. I sad kad je gužva, kad se raspada država, kad hoće da uzimaju teritoriju, onda oni priželjkuju da tu dođe neki okupator da bude ponovo po njihovom. I ja mislim da to mora da se uredi, naravno da oni neće pobediti. Zato što Boži blin melje sporo, ali melje. I doći to sve na svoje kao što je bilo i biće. Hoćemo li dočekati ono čuveno, daj Bože da se Srbi slože, jer negde to jedinstvo se ističe kao najveća falinka, upravo kada govorimo o i ranije, ali pogotovo sada. Nekako mnogo smo razjedinjeni i to nas mnogo košta. Ali nije to ništa više nego kod drugih naroda. Ja sam živio po inostranstvu i znam dobri Ruse i Nemce i ostale. Vidite, mi još nismo toliko moralno iskvareni da svom prijatelju i kumu prodajemo auto koji će u naredni 100, 200, 500 km mu se motor raspadne. To će svaki Nemac da uradi. Bez da trepne. Tako da, ja sećam te situacije 1999. godine kad smo bili bombardovani. Za manje od mesec dana svi su Srbi bili kao jedan. E to su te situacije koje će nas uvek ujediniti kad treba. Sećamo se i malo ranije, ovo sad poplave što su bile 2012. 13. 14. Takođe su pokazali... To nam namerno rade da se razumemo. To nije slučajno. I ovo sad, klimatske promene, puštaju neke komarce. U Bosni su bacali kontejnere sa zmijama. Sva što je bilo. Oni rade protiv nas. Evo, baš ste sada, odlično ste to rekli, sve ove teme ćemo i posebno da pominjemo na našem drugom kanalu. Imaćemo, ja sam vam obećala, i imaćemo apsolutno i dovoljno vremena za svaki papir koji ste doneli, nije nikakav problem, ali ovo što ste rekli, sve nam to rade tendenciozno, rade namerno. Ljudima je malo teško da poveruju u te neke apstraktne stvari, da je zapravo sve to i takako moguće, da nije sve ono što čujemo na vestima i da nije sve ono što nam se plasira zapravo. Pa to sam na početku rekao, kaže, uz malo istine ide puno neistine. Puno i onda ako vide da se raje osvešćuje i primećuje, onda se tu malo popusti, pa onda opet malo lažuckaju, pa onda nešto krivo prikaže. Ali eto, kad sam rekla te poplave i sve to što se dešavalo, eto upravo kroz te neke teške situacije, ipak vidimo da postoje momenti gde će se Srbi složiti, makar ona... Srbi će se uvijek složiti. A ko se neće složiti u Srbiji sa Srbima? Vraćamo se na priču s početka, da. Da, da, ali ne okrivljuje se tu one koji su promenili veru i tako dalje. Nego nama predstavljaju najveću opasnost oni koji su zaposlili Beograd, a nisu Srbi. E sad to je ovako malo bombasto rečeno i sad odmah ide sledeće pitanje, a ko su ti? Onih koje je Tito postavio tu da se nikad ne bi izvukli. A šta to znači izvukli? Kad je Tito 1966. mislim, ili 5. se sreo sa sinom od Ivana Meštrovića, vajara, u Njujorku. Onda je rekao, pa što ne dođeš malo
u Jugoslaviju. A on kaže, ne sme zbog Srba, opasni su. A na to je, znači, zapisnički konstatovano. Stenografi su bili sve i pisali. To postoji u arhivama. Kaže, ne boj se, kaže, ja sam ih toliko sredio da sa 50 godina neće biti i neće znati ko su i šta su. E, tu se taj veliki mislilac malo zeznuo i neće biti kako je on to zamislio i kako su zamislili oni koji su ga postavili na vlast. Ali evo, kada slušamo naše starije, kada slušamo ljude koji su živeli u to kako nam stariji pričaju srećno vreme, ja tad nisam ni rođena, ne sećam se, ne pamtim to vreme, ali znam ono što su mi ljudi pričali. Kada se ta starija garda ljudi prisjeća tog famoznog Titovog vremena, gde je bilo, gde je bilo svega u izobilju, gde se lepo živelo. To su priče. Ok, to su priče koje, eto, mi mlađi koji smo... Ima bilo dobri stvari, daleko od toga. Ali upravo vas, sam sve to nabrojala da bih vas pitala da li sada, evo, nakon kad je umro Tito, 80. Da, nakon 43 godine, da li se u Srbiji dalje osjeća, miriše, u vazduhu je upravo komunizam? Apsolutno, zato što deca i unuci komunista padaju sad. Pa pogledajte samo ovaj... To su kružile ove informacije po Viberu i tako dalje, gde piše taj i taj od Pozderca, onaj od onoga koji je streljao Srbe. Dobrica Ćosić, čuveni pisac, i bio komandant odreda koji je streljao Srbe, među kojima je bio i moj deda. Za njega kažu da nije te knjige napisao koje je napisao. Kažu da Vuk Drašković nije napisao roman Nož, nego ga je dobio od američke ambasade, samo ga je malo doradio. Tako se fabrikuju velikani. A to što naša deca igraju fudbal na stadionima gde su sahranjeni pravi Srbi velikani, po tome vidimo da komunizam još nije prošao. Komunizam će proći onda, kad se ti sebi izvade i uz počasti sahrane i kad se opoju njihovi grobovi i kad im se vlast izvini. A to vlast nikad nije uradila. Oni su posle 9. maja 1945. ubijali Srbe kao zečeve po Beogradu, a da ne govorim dalje. Šta mora danas da se dogodi da bi uopšte dočekali sve ovo što ste sada nabrojali, da bi uopšte... To će se desiti samo, zašto je to po meni Božja volja. Jer kad čovjek nešto hoće na silu, ja znam, momci obuku se lepo, namirišu se, idu u grad, ne nađu ribu. Neće je naći. I neće naći nikad novčanik kad idu u ulicu na traže novčanik. Ali će zato možda naći na kasi tu svoju devojku ili već šta će mu biti, suprugu buduću. Naći je možda tako što će pomoći kad izlazi iz autobusa i pridrži kofer. A ne zato što sam dotero pa ide da traži to. Ne. Nije to na izvolite. Isto tako stoji sa ovim drugim kategorijama. Neće to biti onda kad mi kažemo sad ćemo da pobedimo komuniste. Zato što i oni imaju moćne korene i iza njih stoji neko drugi. Da je to tačno i da je to sve bilo planirano, vidi se na osnovu Drezdenskog kongresa. Mislim da je bio 1926. ako se ne varam. Da je sve to što se nama dešavalo odlučeno još tada. Prema tome, ako mi slavimo Klaru Cetkin, Lozu Luksemburg, 1. maj, 8. mart, to sve satanistički praznici i satanisti. Mi slavimo dan žena, kad su prostitutke u Njujorku htjele da se izjednače sa ostalim radnicima, kako Hrvati kažu, seksualne djelatnice su tražile svoja prava. I mi vama delimo cveće za taj dan. Pa vi da to znate, vi rekli, fuj, kako cveće. 9. marta, jesi ti normalan? Kakav Roze Luksemburg, Klara Cetkin,
to su banditi. To su te prve osobe koje su bili za razbijanje zajednice muškarca i žene. Mi moramo s tim da raščistimo. A zašto to ne ide? Pa zato što imamo Sveti Valentin, kad je Sveti Trifun. Imamo Noć veštica. Imamo Noć veštica. I onda se pojavi veštica u školi Vladimir Ribnikar, je tako zove škole, mislim, da. Onda se ta veštica pojavi kada prizivaš. A prvo su pravili od bundeve, izbuše oči, usta, nos, postave tamo svetlo, pa noću plaše deca drugu decu i prizivaju. Onda kad ih đavo pronađe, onda se dešava to. Pomenuli ste malo pre nešto što želim da prokomentarišemo kratko sada, pa ćemo nastaviti dalje razgovor. Kada sam ja pomenula poplave koje su nas zadesile pre to više od 10 godina, pomenuli ste ništa, to nije slučajno, a pomenuli ste i komarce. Ja evo poslednjih mesec dana nema od koga nisam čula. U Rusiji je najezda krpelja. Kod nas nije u toj meri. Tamo, to je vrlo, pa to ne može da se odbraniš. Njima bacaju stan. Evo sad ste pomenuli komarce od početka, ajde da kažemo, letnjeg perioda i lepših dana. Ne postoji osoba iz mog okruženja koja nije postavila čuveno pitanje šta je s komarcima ove godine. Toliko ih ima, nema tog, ajde da kažemo, prskanja. Šta nam to u stvari govori? Da li nam išta govori? Da li tu možemo nađemo povezanost? Šta se zapravo dešava da ima toliko komaraca da je ne izdržava? Stvar je u tome da mi ne upravljamo našom zemljom, ona je protektorat, ona je možda neka vrsta kolonije, mi smo u nekom vazalnom odnosu. Čija smo kolonija? Pa Zapada. To što se mi batrgamo da se oslobodimo, to je okej. I treba to da radimo i uspećemo na kraju. Ali da bi ljudi to shvatili, da ja ne govorim ružno o svojoj zemlji. Isto je to se dešava i u Rusiji. To se dešava i u Nemačkoj, bilo gde. Ceo svet je okupiran. Gde god je uvedena kamata, svetski monetarni sistem, svetska banka, to je sve pod okupacijom. Kako uopšte ljudi, narodi, države ne vide ono što se dešava kroz istoriju, ne samo evo sad u Evropi, već i nama se u neku ruku to dogodilo, ta čuvena zavadi pa vladaj, međutim u njihovoj priči i scenariju uspeju, zapravo uspešno su zavadili isti narod, i to ne jednom, nego nekoliko puta kroz istoriju. I zapravo mi svedočimo i ranije, a evo i sada, da upravo ono što ste rekli, brat na brat. Tako je. Pa kad sam ja, kao dečak mladić, prvi put čuo to, kako to funkcioniše, zavadi pa vladaj, ja sam mislio, sad ja znam za jedac i ne može mi niko ništa. Eno, i sa svojim bracima nisam nešto dobrim odnosima. Znači, džabe ti što znaš. Postoje majstori za kuvavanje. Dovoljno sa imovinom nešto da mute, da... Na selu, u manjim mestima, ugovaranje je neviđeno. Onda ljudi se posvađaju, ne samo da ne govore, nego to je ubiće drugo, ono. Međutim, naš narod je takav, posle pomire i ližu se ponovo i tako. Da li to dobro, nije dobro, ja ne umem da kažem stvarno. Ali jednostavno, to funkcioniše. Da li to funkcioniše zato što, ne zato što su nam oči zatvorene, već zato što možda žmirimo na jedno oko i ne vidimo takve stvari. I ako već nismo naučili iz našeg primera, valjda možemo da naučimo iz tuđih primera kada vidimo da uspešno rade to što rade i da onako uništavaju jedan narod zapravo. Pitanje je samo, kad govorimo o tome da je neka država, neki narod, neka ekonomija ili neki ljudi da su uspešni, da li to zaista je uspešno ili je to samo prividno? Privid, da je to možda dobro upakovana neka priča. Zato što sve ima svoju cenu. I ja sećam, nije možda baš za hvalu, ne služi mi ni za moju reputaciju, ali recimo,
moja bivša supruga meni kaže, zašto ti ne bi kao Bata Kankan? Ne znam, znate ko je to bio. Kako ne bi. I ja kažem, neću ja to da radim. Kaže ona meni, nisi sposoban. Eko, ja jesam sposoban i znam kako se to radi, ali neću to da radim. A u to vreme sam imao fitness klub u hotelu parku na Novom Sadu i tu je bilo nešto preko 100 podnajemnika koji su iznajmljivali prostor u hotelu i Bata Kankan je bio jedan od njih kao i ja. Znači, ništa nije bio bolje od mene. On je imao, mislim, rentakar i imao je posle neku samoposlugu u Novom Sadu. Na kraju je Bata Kankan, ne znam koliko mu napred, iznajmio celu Petrovaradinsku tvrđavu, hotele, ovo, ono. Ali znamo kako je Bata Kankan završio. Završio, da ne. A moja supruga je htjela da ja budem Bata Kankan. I ja sam rekao, eto ako hoćeš, pošto ja znam kako se to radi, ja ću tebi da kažem, pa ti radi. Neću ja da radim, pa što nećeš? Pa kad ti znaš raditi, ja kažem, ne, ja neću da radim, ali ako te zanima kako, ja ću ti reći kako se to radi. I onda ona kaže, a zašto ja da radim? I onda na to ja njoj odgovorim, zašto više volim da ja tebi dolazim u zatvor posle nego ti meni. Znači, čovjek mora sam da zna gde je ta granica. To ne znači ako ja znam pokvarenštine, a ne mogu da i ne znam kad živim u pokvarenom svetu, i dugo živim pa sam kao gavran mnogo toga i zapamtio, i znam šta su mi sve ljudi radili, da ja to treba i da radim. I upravo to je ta granica, dilema moralna. Da li da pređem taj Rubikon ili ne? Ja neću da ga pređem. Ja jesam imao problema sa zakonom, ali to je možda zašto sam takav kakav jesam. Meni su komunisti ubili dedu, rekao sam, komandir streljačkog voda je bio Dobrica Ćosić. To je tako fini gospodin koji ubio ljude kao muve. I onda postao još za nagradu predsjednik Jugoslavije. Pa su me onda ubili oca, zato što je na sastanku koji se zove Zbor birača mesne zajednice. Kad je Nikola Kmezić, kao pokrajinski funkcioner, držao predavanje u kultu ličnosti. Pa je govorio o Mao Tse-tungu, ne znam, tim poznatim ljudima koji su imali svoj kult, koji postoji i da danas, iako njih više nema. Onda, kad je Kmezić rekao ko šta ima da pita, moj otac je bio privatni majstor, mora da ostavi posao da prisustvuje nekim glupim sastancima. I on je izbjegavao, ali nekad mora da dođe, je to smatrao kao da si neprijatelj društva u komunizmu ako ne učestvuješ na tim masovnim skupovima. I sad, moj otac je bio obrazovan, bio je vojno lice u krajnju Jugoslaviji, na kraju krajeva bio je do Veljka Vlahovića u Saveznom izvršnom veću po rangu odmah iza njega, potpisuje prvi zakon za ratne vojne invalide u Jugoslaviji i tako dalje, a kad vidio koji je to pokvarenuk, on nije trebalo učestvoviš u tome, da otkaz je otišao u privatne majstore, zašto je bio po struci tehničko lice. I sad on je ostavio svoj posao, a inače, tri puta su nam plenili stvari da bi ih prodavali na licitaciji, jer moj otac kao ratni vojni invalid jednu nogu nije imao ispod kolena, nosio protezu. Nije mogao da plati porez koji su mu odredili, pa su dolazili, uzimali su mu stvari i alat, prodavali, pa narod neće da kupi, a znaju da je to nepošteno, pa onda vrate i tako dalje. I u takvim okolnostima njega maltretiraju i on onako ozlojeđen, kaže, ja bi nešto da pitam, ja znam da u našoj zemlji, misleći na Jugoslaviju, ne postoji kult ličnosti. Ali bi vas molio da mi to objasne možda i za drugi ljude koji ne razumeju kao ni ja, pravio se neuh, jel? Pošto 25. maja se slavi Dan mladosti. A naš predsjednik je star čovek i ja to ne povezujem. Znam da je to Dan mladosti, znam da je državni praznik, ali kaže, znam da škole, fabrike,
sve ustanove prestaju da rade, izlazi se na put, marši zastavicama, baca sveće po kojem prolazi ova velika limuzina Mercedes. I znam da to nije kultičnosti, ali da objasnite malo svima zašto to nije kultičnosti. Znači, njega momentalno fizički napali, izbacili napolje, on je bio osuđen za vređanje lika i dela vrhovnog komandanta i predsjednika partije i države, da bi koju godinu kasnije bio ubijen od milicajaca. Ja znam čak i kako, zato što sve procure, sve istine procure. Prvo su ga tukli, pa su mu rekli da spakuje, da će ići u zatvor, mada nisu rekli uopšte zbog čega. Jedan od trojica koji su došli to da urade u uniformi, bio neki Petar iz Novog Sada, pošto on stario od mene, verovatno nije ni živ. Ja nisam nikad teo da ga tražim, ali mogao sam ga naći. Jer ja ne mogu ispraviti Božije šta je bilo, a ako bi ja uradio ono što uradio, onda ni ja nisam bolje od njega. Zato ga nikad nisam tražio. Uglavnom, rekli su mu da se okupa, i on je skinuo protezu i ušao u kadu, i kad je on bio u kadi, oni su bacili, pošto je bilo u decembru, električnu grijalicu koja je bila upaljena u tu vodu, oni pogledali na struje i na kraju nisu dali da završi obdukcija, sad bi bio od moljenica kako su ga tukli. I sad meni neko priča kako je za vreme Tita bilo dobro. To on ih priča o svojim mami i tati i onima koji veruju da je Draža Mihajlović izdajnik i da smo izgubili kosovsku bitku i da Iliri nisu Srbi i da rumunski Banat nije bio srpski Banat i tako dalje i da nije bila Srbija do Budimpešte i Budima i tako dalje. To nek priča tima, meni ne treba da priča. Vrlo često dok izlažete, govorite da je nešto što se dogodilo vama ili nekome vama dragom, Božja volja. Da. Moram da vas pitam, opet kažem, to je sve nešto čemu ja svedočim živeći u ovom gradu u ovo ludo brzo vreme, da nismo više verujući, da sve manje imamo vere i da sve manje zapravo se okrećemo onom duhovnom, da se to malo izgubilo, pogotovo u većim gradovima. U manjim mestima je možda to ta tradicija i ti običaji i negovanje upravo tih vrednosti još uvek postoje, međutim, u gradovima smo nekako mnogo otuđeni i mnogo ne verujemo. Pa, postoji velika razlika između verovati i biti religiozan. Drugo, postoje formalni načini kako se to ispoveda i postoje individualni. Oni koji su za formalni način, oni kažu da svako drugo verovanje mimo formalnih, propisanih načina, da nije ispravno. Međutim, ja mislim da je najvažnije čovjek sam da odredi tu meru, zato što ono što je nas objedinjavalo kao narod kroz istoriju, to su bile dve stvari. To je bila monarhija i crkva. Monarhiju više nemamo. Možda je nećemo više nikad ne imati. To je, možda... Smatrate da bi trebalo da je imamo? Ako mislite na Karađorđevića, onda nikad. Dobro. A ako neki koje ne znamo još koji su jednog dana, zašto da ne? Ali oni koji su izdali i koje pošalje engleska kraljica da nam budu kraljevi ili kraljevska loza, ti nam ne trebaju. Pogotovo što nam stiže od Engleza, a znamo kakav je. Da. Tokom priče ste rekli da živimo u pokvarenom svetu. Tako je. I, nažalost, eto, vi ste imali prilike na svojoj koži da osetite upravo tu pokvarenost. Ljudi, kada su u pitanju vaši uspesi, nešto što je zapravo vrlo, vrlo dokazivo i nešto što je činjenica. I, nažalost, imali ste prilike da doživite da vam se osporava ono što je de facto tačno. I volela bih da, eto, u narednih
nekoliko minuta malo posvetimo vremena tome, jer pretpostavljam da vam je jako krivo i da ne da vas boli, ali da prosto je to takođe svojevrsna nepravda. Ja ću za sam početak reći da želim ovako javno u kameru da pokažem vašu fotografiju sa Schwarzeneggerom i njegovom mamom, pošto je to takođe jedna od stvari koje su vam osporavali. Ljudi ne mogu da veruju da Petar Ćelić zna Schwarzeneggera. Ali za mene to ništa nije čudno. Zato što radi se o trenutku u vremenu i mestu. I ako budeš na tom mestu gde taj čovjek dolazi, zašto je to čudno? Ja sam nosio kasnije već, kad smo se ređe vidjeli, ja sam nosio jednu sliku koju je uradio slikar Penze Šišton iz Bečeja. To je jedna minijatura, recimo, ovog formata. I taj Penze Šišton je to radio pod mikroskopom, slika tipa raster. Sa nekim perom i tušem i ne znam već čime on to radio. I verno je napravio Arnolda. I onda sam ja tu sliku nosio, kad idem negdje da znam gde će Arnold da bude, da ga ulovim da mi se na to potpiše. I ja sam to nosio uramljen ovako u staklu, da ne bi razveljivao sliku ako ga ne svetnem. Međutim, ja sam ga stvarno sreo posle i on mi se potpisao na tu sliku. Tu sliku čuvam, ona sad ima verovatno veliku vrednost. I to je original potpis, znači to nije falsifikat. Drugo, on je to prihvatio da taj liči originalu, jel, njemu. A drugo, na ono što ste prethodno rekli, da se vratim, ja imam neku izreku koja glasi ništa nije uspešno kao sam uspeh. To nije narodna poslovica, to je moja izreka. A onda opet imamo drugu narodnu izreku koja je slična njoj i povezana, a to je uspeh se ne prašta. Uspeh se nikako ne prašta. E sad. Ja sebe smatram za običnog čoveka. Ja sam sebi potpuno običan. Ja ne znam sebe za drugačijih. Znači, ja sam običan. Ja. To sad što drugi ljudi možda vide drugačije, to je zahvaljujući možda medijima, ne znam, fami. Na kraju kraja dugo ja i postojim i poslujem i onda i dobar i loš glas se šire, ja znamo kako, koji brže i bolje i jače. I onda kad to traje više od pola veka, ja ne govorim u odnosu na trajanje mog života, nego u odnosu na ono čime se ja bavim. Jer bodybuildingom se bavim više od pola veka. Tačnije, počeo sam time da se bavim 1964. godine, i to znam po tome, zato što ima jednu fotografiju snimljenu na Dunavu, gde sam ja bio na kupanju i par godina kasnije sam ja to označio da sam se tada već s njima počeo baviti. Ako sam ja rođen krajem 49. to znači da ja nisam ni 15 godina, jel, kad sam počeo time da se bavim, a još malo ću 75. To znači sad je već negdje 60 godina. S tim što sam se ja bavio umeđu vremenu dizajn tegova, olimpijskim dizajn tegova, pa i powerliftingom. I bio sam prvak Srbije za juniore u dizajn tegova i prvak Vojvodine. Ali to je bio neki period gde sam ja sebe tražio. To nije neobičajeno. Recimo, Sergio Oliva, crni bodybuilder koji je bio konkurent Arnoldu. Ja i znam dobro zbine jednog i drugog i privatno. I Sergio Oliva je bio olimpijski dizač tegova, kakav je olimpijski, to je bila olimpijska disciplina. U ono vreme je bilo tri discipline, sada je to duatlon, onda je bilo triatlon. Znači, bio je trzaj, izbačaj i izvlačenje. Izvlačenje je u stvari potisak. Samo ruke rade. I Sergio Oliva je bio rođen na Kubi i on je sanjao o tome da bude poznati bodybuilder i pobegne u Ameriku. Ali za Kube ne može da se pobegne. I onda je on napravio rezultat u dizanju tegova, pa je ušao u olimpijsku reprezentaciju i kad je bio u inostranstvu samo je pobegao. I posle je bio najbolji bodybuilder. Bolji od Arnolda, to što je Arnold poznati i ima više titula, to je druga priča, zato što ja znam njih privatno. I znam ko je bio bolji, gledao sam ih i na BNI i tako dalje.
Kao što postoji u politici mucenje i u trgovini i u međuljudskim odnosima inače, i u braku se čak mešetari, između roditelja i deca se mešetari, tako se isto radi u sportu, sport nije ostalo u svemu tome. Tako da ima nepoštenih radnji svagde, nažalost. Jednostavno, to je ta granica, kad sam pričao taj Rubikon, gde moramo da znamo da li da idemo dalje, da li da ne idemo, jer pitanje je naša duša, telo je prolazno. Tako da... Evo, vi kada ste sa 15 godina počeli da se bavite bodybuildingom, govorili ste mi da tada, kada bismo prošli ulicom i 100 ljudi pitali da li znaju, da nisu znali šta je zapravo. Tako je. E, zato sam se ja bavio prvo malo dizajn tegova, jer sam znao da velike i jake mišiće čovjek može da dobije samo kad diže tegove. Ali, kao što imamo plivanje u bazenu, kao sport, plivački sport, pa ima skok u vodu, pa isto oni plivaju, inače bi se udavili tamo, jel? Pa onda imamo vaterpolo. Sve se radi sa vodom ili oko vode. Ali nisu isti sportovi. E tako isto, nije svejedno kako se tegovi dižu. Na koji način, kojim tehnikama, jer daje drugi rezultat. Koje su najčešće greške? Evo, to moram odmah da vas pitam, jer znamo da, pogotovo, ajde da kažem, dečaci i tinejdžeri, kada uđu taj neki pubertet, u to tinejdžersko doba, odmah se odluče za teretanu, za treniranje i glavni zapravo cilj jeste ta masa, odnosno jaki mišići. Koje su najčešće greške koje prave početnici? Prvo moram da kažem da je to faza odrastanja. Svi prolaze tu fazu aktivno, pasivno ili na bilo koji drugi način. Zato što mi imamo neke uzore, idole. Nekom je uzor Janis Joplin i neko ko se drogira. A nekom je uzor Tarzan, Steve Reeves, Arnold Schwarzenegger, Petar Čelik i tako dalje. To je sad stvar opredeljenja. Ali, bez obzira na to kojim putem ko krene, uvek postoji neka faza gde volimo da smo jaki, da smo lepi, da smo ne znam ovakvi, onakvi, i onda se to posle prevaziđe, pa onda je nekom važnije da ima novac, pa je nekom neko prvu polovinu života posveti tome da bude bogat, a onda u drugoj polovini života tim parama pokušava da povrati zdravlje koje je izgubio dok se bogatio. To je otprilike tako neka priča, imamo na banalan izrek, kaže što na ovome zaradila, sve na ono dala. Tako da mi imamo savest, ona nas vodi i ona nama upravlja kad smo odrasli. Dok još nismo formirani, onda drugi treba da misle za nas. A onda kad smo jedno formirani, onda mi imamo svoju savest i zato ja kažem, u Božim rukama smo. On nije dao samo da budu dobri ljudi, on je to mogao odmah da reši. Na nared bit će svi dobri i fini i ovakvi i onakvi, ali očigledno da je to moralo da bude tako da se ljudi usavršavaju. I ako neko postane bolji čovek tokom života, onda je to napredak. Nije napredak samo ako sam bogatiji ili ako, ne znam, sam povalio više žena ili, ne znam, opljačkao više menjačnice ili banaka, kao što su to neki naši poslanici tokom života praktikovali. A bili su i dalje poslanici, čak imali svoje stranke. Pa nekako se, pogotovo u današnje vreme, to i plasira da ići linijom manjeg otpora, naći kraći, brži, jednostavniji put i taj nemoral koji... A ono narodno brzo je kusao, to zaboravljaju. Naš narod je jako mudan narod. Jer đavo dođe po svoje. Ako ti suviše lako ide, to ćeš da platiš neću na drugom mestu. Kaže, ko ne plati na mostu, platit će na ćupriji. Tako da, ja sam išao najtežim putem. Sad se baš ne vidi da sam jako veliki žulje i pošto imam malo znojave dlanove.
ali ja sam se uvek šalio, rekao sam, ako ne nosim ličnu kartu i recimo zgazi me dok prelazim u ulicu neko vozilo, pa me ne prepoznaju, a ostane mi čitave ruke. Onda bi na osnovu toga rekli, kaže, poginuo nepoznati fizički radnik. Što znači da sam išao najtežim putem. A šta drugo preostaje nekome kad mu nije Bog ujak, kad nije familijar bogat, kad ne stoji za njega ni partija, ni tajno udruženje, ništa. Mlad je, zdrav je i recimo prirodno lepo izgleda, znači da nema deformisan kostur, da ne znam. Ljudi izaberu ili da bude muzičar, neki umetnik ili sportista. Vidimo u Americi, crnci su najbolji sportisti. A šta drugom, koje si romašan, drugo preostaje? Da se ubija, da bude gladijator. Ja sam to znao, ja sam to izabrao, možda ne toliko svesno, ali pored ostalog zato, jer moj otec je u mladosti bio bokser, a njegov rođeni brat, koji je tu u Cvićevoj ulici, nedaleko odavde, broj 104, imao svoju bravarsku radnju, on je bio između dva rata profesionalni bokser i to uspešan. Tako da, u našoj porodici puno pričalo o sportu, nerealno, da se razumemo. Kad je moj otac govorio, kaže, imao sam ovake ruke, naravno ne imao takve ruke, ali jednostavno ljudi malo preteruju, to srpska posla. Ja nikad nisam govorio da sam imao takve ruke, već sam imao mnogo bolje mišiće nego on, ali opet me i on znao iznenaditi. Naprimer, ja sam bio učenik gimnazije, rekao sam već da je moj otac bio invalid i imao sam već svoje tegove livene po nekom uzorku koji sam uzeo iz nekog kluba za dizajn tegova, pa je po tom modelu to napravljeno. I taj dvoručni teg koji sam ja dizao imao 55 kila. Ja sam to radio u serijama, recimo 10 ponavljanja, pa sledeća serija, pa sledeća. A moj otac, koji nije odobravao to, kaže, to ti je glupo što radiš. Ja kažem, zašto? Kaže, danas se radi tehnika, prizna dugme, kaže, 5000 kila ide gore. Ko još diže tegove? Kaže, ti treniraš da nosiš kofere na železničkoj stanici putnicima, šta je snaga, to je prevaziđeno. Ja kažem, nije, pa to je važno. A on onako, sa protezom, jel, i uzme i digne nekog puta, on ima i 55 kila, nije bio u treningu nikako. Tako malo me je zastideo. Ali to govori o toj psihičkoj komponenti. Nekad čovjek može ono što nikad ne bi mogao, samo zato što hoće. Ali to hteti, to mora biti u toj meri izraženo, da je to nepokolebljivo. Jer zapravo mi svojom voljom možemo skoro sve. Skoro sve, jako puno toga. Međutim, ljudi ne mogu to da ostvare zašto oni sami ne veruju tu priču. Ja sam neko ko je poverovao, koji je imao svoj san, mada ne volim to da pričam, zato što to Arnold Schwarzenegger, kad drži neki govor, I had a dream, ne znam. Kakav dream je on imao, ne znam. Znam ga ja iz mladosti, naravno. Ali on je radio mnogo nečasne stvari. Ako si imao san, taj san nije mogu podrazumeva da ćeš raditi to što si radio. Ja nisam postao Arnold Schwarzenegger, ali nisam radio te stvari radi koji moram sad da se drogiram kao što on mora. On dolazi, kad je otvaren njegov muzej u selu Tal, pored Graca, on iz tog sela, on kasni tamo sad i po, ima to na YouTube-u, taj snimak, dva, tri ogromna Mercedesa neka, bratnja tamo vamo, on jedva govori. On jedva govori. Ja, evo, došao sam kod vas da gostujem i na mnogim drugim mestima. Pre dana, odnosno danas je to objavljeno, bio sam u Šarenici i tako dalje. Ne treba da pijem nikakve pilule ili neka sredstva da bi bio u dobrom izdanju. Jel ja sam u dobrom izdanju ili nisam, mislim. Ali postoje ljudi koji moraju svaki put da se nadopinguju da bi mogli da pričaju priču.
To je posebna tema o kojoj ćemo i govoriti kasnije i vrlo je vrlo interesantno, ali evo već kad smo pomenuli to dopingovanje, kad smo pričali o dizanju tegova i o toj potrebi pre svega mladih momaka, ali ne samo mladih i starijih da budu zgodni mišićavi, svi idu, pa ja sad ne znam, ispravite me ako grešim, da li je to linija manjeg otpora ili nije, ali ljudi idu na onaj brži način, na to je u suplemente, kako se zovu oni? To je najrazličitijih, ali steroidi i tako dalje. Da. Dakle, dovode... To su hormonski preparati, lekovi u stvari. Kako je vaše mišljenje o tom? Pa prvo, ja nisam za to da se to uopšte primenjuje, a drugo... Kako to zapravo utiče na organizam? Mene to interesuje. Ceo sistem sporta je nakaradan, kao što je sve nakaradno. Pričali smo kad smo počeli u politici o lažnoj istoriji, o lažnom moralu, o tome kako se iznose netačne činjenice. Sve se lažno prikazuje, pa onda i sam sport je morao tu tako loš utice da istrpi. Prvo, pogledajmo olimpijske discipline. Tamo ima igranje golfa na konjima. Ja ne znam za koga je to sport, za konji ili za ljude. Pa onda ima gađanje iz puške, to je olimpijska disciplina. Ako idemo prema onom antičkom, ja sam bio na mestu gde je bila antička olimpijada u Grčkoj, prvo, to je bilo posveđeno Bogu Zevsu. Drugo, žene nisu mogle da prisustvuju, jer su svi muškarci bili goli. I bile su borilačke discipline i atletske discipline. Kako puška, ono vreme puška nije ni postojala. Šta se ako izmisle neku igru s kompjuterom ili šah, treba i to da bude olimpijska disciplina. Neki smatraju da je šah sport. Čak se šahisti dopinguju. Ja sam se u jednom vremenu, dok je bila cela Jugoslavija, na koncertima i javnim nastupima družio sa Zdravkom Čolićem i Terezom Kesovijom. Sa mnogim drugima, naravno, ali njih izdvajam iz jednog razloga, što sam od njih prvi put čuo da postoji doping i za glas. Ja sam zaboravio kako zove to, čim meni dopinguju glas. Oni su mi rekli da, naravno. Kaže, zašto? Samo mišići pa ima i za glas. Tako da je sve lažni prevara. I onda, kad imam lažne usne, lažne obraze, lažne obrve, lažne trepavice, lažne guzice, razne sise i tako dalje, kad pravimo ponovo od devojke koja nije nevinu, sve to je deo tog okruženja u kojem mi živimo. Okej. Ne možemo misliti da se pravimo sveci kad nismo, niti možemo da se izopštimo iz tog takvog društva. Ali, brate, neka mera mora da postoji. E, pitanje mere, pitanje svih pitanja i na ulazu u hramu Delfima u antičko doba je pisalo spoznaj svoju meru. A spoznati svoju meru je zapravo pitanje unutrašnjeg bića. Unutrašnje ja, jer moja mera, to sam ja, a pitanje mere je, ne samo pitanje mere vezano za odnos prema religiji, nego to je dokle ja sebi mogu dozvoliti da idem, da bi mogao kasnije mirno da spavam. Ali pošto su ljudi izmislili sredstva da ja se nakrkam nečim, pa mogu da spavam, onda i to je zabašureno. Ali ja sam protiv tih sredstava. I kad sam rekao da je sport ono što je ogledalo društva, pored ostalog, ja bih razdvojio da postoje igre, za mene igre nikada ne bili sportovi. Nek se ljute i košarkaši, i teniseri, za mene to nije sport, to je igra. Zato što sport ne može biti igra, jer je suviše ozbiljna stvar da bi s tim igrao. Ako neko u boksu umre u ringu, je to igra? Nije. I kako onda to da izjednačavamo sa nekom disciplinom
u kojoj to očigledno da igra. Nek se futboleri i svi oni koji vole futbol ljute koliko god hoće. Ali ako mi je dao Bog dve ruke i dve noge, a pravila igre su takva da ja deo tela ne smem da koristim, pa kao zdrav sam invalid u igri, onda je to očigledno da je u pitanju igra, da nije sport. Jer da je sport, smeo bi i rukama i nogama da radim nešto sa loptom. Pa šta kad bi rekli, ajde, da te zalepim jedno oko flasterom, pa samo jedno oko smiješ da koristi. Šta bi se to bio neki novi sport? Pa na što to liči? Ako ti je Bog dao ruke, a ti ne smiješ da je u tom sportu koristiš, pa onda čovjek bez ruku isto tako može, pa kakav je to sport? Gde neko koji ima neku telesnu manu može da bude jednako dobar u sportu kao neko ko nema tu manu? Mislim, svaka čast manjini i onima zbog koji se prave posebni ulaze u zgrade da bi išla tuda specijalna kolica. Ali u toj zgradi možda nema takvi s tim kolicima. A u zgradi postoje takvi ulazi. I to kao pod obavezno. Ko tu koga onda maltretira? A za ne bi bilo bolje da su ljudi tako vaspitani? Da kad nema tog ulaza kojim, pored ostalog, mogu i majke da guraju kolica sa bebama, da svako uzme i pomogne majice ta kolica prenese. Šta to govori? To govori da je ukakonisano da nema ljudskosti. Nego da se tehničkim sredstvima nadoknađuje ljudska neljudskost. Inače, takva stepeništa nama ne trebaju. Ako ima ljudi. Dok sam živio u Nemačkoj, tamo je bila jedna izreka, ne znam da li još, verovatno, to je narodna ova poslovica njihova, kad pomognete nekom da se popne, da spusti kofer iz autobusa, da ne znam. On kaže hvala, a znate šta je odgovor? Kaže, nije hvala, nego 2,5 marke, onda su marke još bile. Mislim, to je grozno. To je kao, nasmije se, kažeš. Polušaljivo. Polušaljivo, da. Na šta se oni šale, jadni oni. Vidite, ja znam Zapad vrlo dobro. I kad neko uzme da mi hvali Zapad, da se razumu, ja sam Zapad dobro prolazio. Ja nemam razloga da se žalim. Nisam tako postao ni invalid, ni siromašan, ni naprotiv. Imam čak malo i penzije sa Zapada. Sam tamo proveo toliko da sam i neku penzicu dobio. Malu, naravno. Ali s razmjerno godinama ona je velika. Jer ako sam ja ovdje godinama više puta radio nego tamo, a nije toliko puta više veća penzija ovdje nego tamo, znači da ovdje je to pocenjen, radi pocenjen. Možda je tamo precenjen. Možda ovdje nije pocenjen, možda je tamo precenjen. Zašto možda bude precenjen? Zašto mi pljačkaju ceo svet? I mislite kad neko tamo ima 4,5 hiljada evra platu, da on to stvarno zaradio? Nije. Šta je neki Rus loši u lepljenju pločica? Nego Nemac. On za to dobio 800 hiljada evra. On je dobio 2-3 hiljade. Zašto? Pa zato što je jeftina ruska nafta snabdevala Nemačku decenijama. Mi su plaćali punu cenu, da vidim sad kako budu morali da plaćaju energiju. Evo sad će od Amerikanaca da kupuju, a posle za 3 godine će valjda od, ovaj, kako su rekli, od Emirata ili sa kim su, sa Katarom su zapravo Nemci potpisali ugovor od 2026. Tako da oni što se gasa tiče i svega toga su u problemu. Mogu oni potpisati što god hoće. Oni su predvideli zelene energije koja je neodrživa. Na način kako su oni predvideli neodrživo. Recimo, sad ja hoću negde kod svoje vikendice postaviti solarni uređaj. Ako hoću da bude kvalitetno solarni uređaj, meni treba 30.000 evra. Dobro, to je bilo, možda sad, možda je 20. Ali opet je izdatak, da? Veliki izdatak. I to ima rok trajanja 30 godina.
I onda ima šta ima da se pokvari. Akumulator ne može da izdrži toliko godina. Znači, nove, a to nije jedan akumulator. Da bi to imalo taj kapacitet da možete u kući sve imati na struji kao do sada, to je brdo akumulatora. Kad vi treba menjati brdo akumulatora, znači koliko je to 1000 evra ponovo? Pa onda usavršavaju te fotocijelije, ove novije daju više struje nego one ranije. To je kao automobil. Stari automobili su više trošili, sad ja hoću kupim novi auto, ja ću stvarno ušparati na gorivu. Ali moram dam više za auto. I šta se ja tu jeftinije vozim onda? Tako da, kaže, ono što na ovome zaradila, na ono je dalo, to je ta priča. Ali da mi krenemo malo o sportu, jel? Dogovor je bio da ne pričamo o upravo politici. Tako, da, upravo tako. Nismo, imamo svo vreme ovog sveta, zaista ne žurimo nigde, ali rekli smo da ćemo posebno govoriti o zdravlju, da ćemo posebno govoriti o sportu, a ono sa čime vi zaista možete da se pohvalite jeste da sa svojih 70 i kusur godina ne posećujete ni bolnice, ni domove zdravlja, ne pijete šaku lekova ujutru za najrazličitije tegobe, već naprotiv, posećujete parkove, bioskope, onako poprilično uživo. Zdrava mesta, da. Zdrava mesta. Čak izbegavam da jedem i po restoranima, naravno. E sad, moje pitanje je zapravo ima veze i sa hranom, ima veze i sa zdravljem, ima veze i sa tom šakom lekova koje sam ja pomenula, koje mnogi, ne samo penzioneri, već i mnogo mlađi ljudi relativno redovno konzumiraju. Šta je ono što mi jedemo? Da li smo svesni uopšte šta jedemo i šta nam se plasira kao zdravo? Da li je zaista neophodno kljukati naciju lekovima, najrazličitijim, i to onako što se kaže do kraja života, to kad čujem da će neko biti na terapiji do kraja života, već mi je onako poprilično neverovatno da neko na to pristane. To neko je mater pa malo ostalo, ajde. Dobro, da, ali opet ali kad kažem... čovjek do kraja života, mislim. Pa ja sam imao prijateljicu, ona je tada imala 38 godina, imala poremeće štitne žlezde, radi neki ljubavni jada pre mene i tako dalje. I njoj je njen lekar ladno prepisao doživotno da koristi eutirox, tako se zove taj. To je te 4 hormon. Do kraja života ladno. Mlada žena. Mene to i buni, gospodine Čelik. Ono što je vrlo prosto pitanje, pijemo lek za srce, on nam uništava jetru. Onda pijemo lek za jetru, on nam uništava pankreas. I to je jedno vrzino kolo, jedan začarani krug. S obzirom na to da ste ceo život posvetili zdravlju, zdravom načinu života i sportu, negde smo dužni da malo ne edukujemo, nego podsjetimo ljude, jer ja verujem da ljudi vrlo dobro znaju i to je ta zdrava logika o kojoj smo pričali na početku. Ja se trudim da ideju zdravog života širi maksimalno i poslije objasniti, pokazati, jako puno sam objavljivo moji radova na tu temu. I pišem ove programe za ishranu i za vežbanje. To u mom penzionerskom životu mi je ovako dodatna zarada. Mada ja ne preterujem sa cenama tome, iako će se kasnije vidjeti iz izloženoga, da ja nisam nimalo običan trener i nimalo prosječan po znanju. Zašto? Evo da istaknem, izvinjam se što sam vas prekinuo, ali vi ste profesor. Mislim, ajde da krenemo ja sam, toga, malo ljudi ja sam to zna. Profesor i... Ja sam studirao i ako ja govorim o tome, ja sam znači kompetentan. Da se razumemo, ja sam sve to znao ili skoro sve pre studiranja, zato što sam ja studirao kad sam imao 40 nešto godina. Kao mlad nisam mogao, ja sam morao da se borim sa drugim životnim nedaćama. I kad sam ja došao na DIF, onda su profesori meni ovako nema nikog rekli, pa mi znamo da vi više znate o tome od nas, ali jednostavno neko mora da vam verifikuje znanje i kaže mi smo isto tako međusobno priznavali jedne druge da bismo svi bili stručnjaci, pa zato mi sad sedimo ovde. Jednostavno to je tako. Morate dobiti priznanje na zvaničnom mestu.
Ja nisam imao nikakvu potrebu da studiram. I ja sam bio upisao i farmaciju i pravo i ranije već jednom DIF i tako dalje. Morao sam da prekinem zašto nisam imao ovaj stalan izvor finansiranja. A što se tiče farmacije, to sam napustio zato što sam ja hteo da studiram farmaciju da bi mogao da imam svoju proizvodnju suplemenata. Konkretno proteina i još neke druge stvari, što sam ja kasnije postigao u životu, ali onda je promenjen zakon da ja ne moram biti farmaceut da bi to radio. I onda sam naravno odustao. Taj komunizam je toliko bio nelogično društveno ustrojstvo. Znači, ja moram da učim da budem diplomirani farmaceut da bi mogao da proizvodim nešto što nije farmacija. To su dodatna lekovita ili dijetalna sredstva. Znači, nije farmacija. Ali, pošto sad u farmaceutskoj prodavnici, tako da kažem, apoteka je postala prodavnica, on ne pravi nikakve lekove, prodaju na nule i lubrikatore i flašica je kao veštački penis i tako dalje, onda me ne čuli što su oni toliko degradirani kad su spali na trgovce. Da su stvarno farmaceuti, pravili bi lekove, pa bi ih prodavali, ali ću ja vidim tamo u onoj prvoj vitrini tamo. Parfeme i lakove za nokte, jasno vam je, da. Igračke, dečije i neke stvari. Izvinjam se, samo da kažem. Nivo našeg posrtanja se vidi, pošto smo pričali o lekovima i tako dalje, po tome što na svaki, ne znam koliko stotina metara apoteka i kockarnica. Ja sam falio škuplera i onda smo zaokružili. Ali... Kako da se na najzdraviji mogući način odupremo upravo od toga što žele da nam plasiraju, a to je ta zavist od lekova, zavist od nečega što zapravo mnogo i jednostavnije i logičnije pitanje predstavlja nam se da za mnoge neke bolesti ne postoji lek. Predstavljaju nam da za mnoge neke stvari u životu još uvek nema rešenje. Evo, vi ste pre samo sat vremena pomenuli nešto što se dogodilo ženi koja je anestezijolog bila. Dakle, ta disfunkcija Marija, naprednog, odnosno nenaprednog koja nam se plasira je onako poprilično uvredljiva. Prvo da kažem, medicina i lekari, to je doktor narodski rečeno, oni se bave bolešću, oni se ne bave zdravljom. Zdravljen se bave ovakvi kao ja. Zato što kad je živi zdravo, znači kad se pravilno hraniš, treniraš, imaš redovan san, odmor, izbjegavaš stres, ti nećeš biti bolestan. Kad bi ne trebali da živeo takvi kao što sam ja, on bi svoju firmu davno zatvorili. I ne samo oni, nego i prodavnice duvana i alkohola. Svega toga, to bi sve propalo. A biznis treba da radi, kasa mora da zvecka. Ovakvi kao ja nisu baš... Ne isplati se biti zdravi i nemati tegobe i što vi kažete, nemati poroke. To su prosto sve stvari... Ne kažem da nemam poroke. Uvijek se mi dvojimo, uvijek mi tražimo gdje je ta granica. Ne stoji, ali isplati se zapravo i farmaceutska industrija i svi oni zapravo i postoji i prometuju na osnovu toga što su ljudi bolesti. U kojoj fazi bolesti oni najviše zarađuju? U kojoj? Pa kada vidite najteže bolesti. Da. U nekim krajnjim fazama bolesti. Tako je. Znači, na zapadu je između 200 i 400 hiljada evra zarada na smrti. A s obzirom na to da, evo, kroz razgovor sam uvidjela da imate apstraktan um i da ne smatrate da je nešto onako kako nam prezentuju, jel verujete da postoje lekovi za mnoge bolesti za koje nas uveravaju da su neizlečive? Vidite, ja ne smijem iz sasvim razumljivih razloga da pričam da sam pomogao nekim ljudima da spasu od raka. Konkretno tri slučaja su bila. Naravno, nisam ni dinara uzem ni za što, niti nameravam, niti pozivam nekog da mi se javi tim povodom. Svak mora da odluči sam šta će sa sobom da radi, a bilo je
kad su moji prijatelji kaže jao, taj i taj moj ili ne znam, jer može da mu se javiš, ako ja neću da se javim nikomu, ako njemu treba, nek se on javi meni, ali neće mi se javiti. Kaže, kako neće se javiti? Pa neće, zato što on veruje da će ga spasiti na mestu gde su bolesni. Ja da sam u njihovom mestu, ja bi svoje uverenje preispitao u smislu zašto se mesto gde idem da se lečim zove mesto za bolesne, to je bolnica, jel? Treba zove zdravilište, lečilište. Znači, to je mesto za bolesne. Ti mene, znate, bilo je onih starih filmova, ne znam, Ešnapurski tigar, ne mogu sjetiti još tih imena, gde tamo prikazuju kao pećine da drže gubavce. Znate što? Da. I oni ne smeju dođu u kontakt da ne zaraze zdrav narod, zdrav svet. Pa to je kao geto za bolesne. Pa jer ja tako treba da postane zdrav. Ne kažem, spasni su me. Nisu oni loši, daleko od toga. Nije tu ništa ne valja. Meni su lekari više puta spasili život. Ali su mi spasli život u onim stvarima gde se život može spasti. Naprimer, da nisam operisao slepo crevo, ja bih mrtav. Znači, tipičan primer da ne da su oni dobri i korisni, nego bez njih se ne može, apsolutno. Ali, kad oni leče izmišljene pandemije, i kad mi teraju zdravo da se lečim od neke bolesti koje su izmislili, izvinite, ja nisam saradnik za takve stvari. Da, dobro, to je tema koju nećemo posebno da obrađujemo, ali da se vratimo mi na ishranu. Gospodine Čelik, šta jedemo mi? Da li uopšte znamo šta jedemo i šta se sve stavlja u tu hranu? Vidite i... ovako, počet ćemo od onog što se najviše koristi. To je ono što kažu, hleb naš nasušni. Negde 80. godina prošlog veka je zamenjena pšenica. Znači, ova pšenica koju mi jedemo sad i hleb od nje nije onaj hleb koji su jeli naši preci. Hleb današnji je vrlo nezdrava namirnica. Prvo zbog te pšenice koja se drži loše sastojke. Drugo, sve što mi jedemo od pšenice, to od belog brašna. I to je nama podvaljeno zato što ova pšenica je genetska modifikacija. Tako da, kaže, GMO nije dobro. Pa nije dobro, to je tipičan primjer da je to već uvedeno. Dalje, kvasac. Kvasac ima komponentu, a ta komponenta se uvozi iz Kine, gde se ona kosa koja je kod frizera ostane na podu, prodaje na tone, na desetine hiljada tona i potapa se u kiselinu i to je jedan od komponenata za kvasac. Pa ko će jede kinesku kosu na kizuri? Halal mu prijatno. Mislim da iz nju vade aminokiselinu leucin. Naši su pravili kvasac od brašna potopljenog u vodu, od kog se pravi hleb. Pa se deo tog testa uvek ostavi, ne upotrebi se. Pa onda on stoji, pa se onda iz toga razvije novi prirodni kvasac, znači gljivice rade svoj posao. Ali onda je bila vekna čvrsta i teška. Sad je kupite ovakvu veknu, kao balon leti. To je šupno. Kupujete vazduh. I to otrov vazduh. I to, evo sad pričamo samo o hlebu. A gde nam je voće i povrće, meso? Pa idemo dalje. Osnovne stvari za život. Voda. Neko bi zaglavio na robi da voda iz gradskog vodovoda ne valja. Danas svi znamo da ona ne valja,
Niko se ne čudi na toga, niko ne odgovara, a mi moramo da kupujemo vodu za piće. Je to u redu? Zašto se dodaje hlor i fluor u vodu za piće kao dezinfekciono sredstvo, a oni su ratni vojni otrovi? Nervni otrovi. Zar ne može to ozonom da se, recimo, biološki protesti? Ili natrijum hloritom, ne hloridom, natrijum hlorid, to je kuhinska so, nego natrijum hlorid. NaCl2. S time se, recimo, dezinficiraju instrumenti i predmeti u operacijnim salama. A to je jeftino. To postoji u prirodi. Samo u prirodi to postoji u koncentraciji od 40%, a kod nas, da bi se koristilo kao dezinfekcijno sredstvo, treba da bude minimum 89%. Znači, to u prirodi ima, to nije nikakva posebna hemija. Ima u prirodi, se nalazi, u Indiji ima, recimo, natrijum hlorid. Ladno bi mogli to da... Ja mislim da u Petrogradu poprave pijaću vodu s time. Šta smo... Mi nesposobni da primenimo to. I onda idemo voće povoće. Zašto moraju jabuke 26 puta da se prskaju? Zašto su terminologiju upropastili, pa se o fruktozi ne govori više kao o voćnom šećeru? Nego, sirup od GMO kukuruza nazivaju fruktozom. I on se dodaje u svaku hranu gde se dodati može. Doduše ovde ne, još u Americi, svakde. Zato su onako svi debeli. I zato svi imaju insulinsku rezistenciju ili šećernu bolest. Tako da, to je industrija. Ja sam rekao, kasa mora da zvecka. Pa to je ono, jel nas i kroz ishranu truju, jer pa su evo šta, i mentalno, uspeli da pronađu, i fizički, da. Svakako. Koja hrana, zapravo, koje namirnice stvaraju najveću zavist? Pretpostavljeno je u pitanju slatko i čokolada. Tako je. Ali šta je ono što, kroz koje mehanizme nas to zapravo nalači? Vidite, uzeli su kavez u kojima su oni miševi laboratorijski beli. I sad prvi su ih navadili na kokain. I normalno droga, jer ne može bez toga. I onda su stavili šećer i kad su navadili šećer, ma kakav kokain, ništa, samo šećer. Znači, šećer je droga, a to im je neko namerno uvalio. Jer šećer nije prirodna namirnica, on ne postoji u prirodi. U prirodi postoje neki šećeri, ali ne saharoza, ne polisaharid. Znači, neko je to izmislio i to se upotrebljavaju vrlo opasne kiseline prilikom rafinisanja šećera. Jer čim je nešto rafinisano, to znači da je prečišćeno. Prečišćeno brašno znači nema zdrave komponente. Ne valja. Prečišćeni šećer, nezdravo, ne valja. Prečišćeno ulje, rafinisano ulje, ne valja. Pričali smo o hrani, o tome kako nas teraju zapravo da budemo zavisni od neke namirnice, ali ono što je, to ste rekli, nekad je to neko izmislio. Takođe je nekad neko smislio i izmislio da alkohol treba da bude legalan. I to je takođe jedan vid... Tako je. Pa neću da kažem samoubistva, ali da, između ostalog i to. I dokazano je zapravo koliko ljudi umire. I to se organizovano nameće, vidite, u svakom filmu američkom piju viski. To je reklama za otrov. Za nečiji biznis zapravo. Jer nije otrov radi otrova. Nego da bi neko prvo zaradio na viskiju, a posle da zaradi na tome da te leči od posledice alkohola. Cigarete isto tako. Sad su protiv cigareta, traži na svakom pakovanju cigareta, piše da je štetno za zdravlje. Zašto? Pa zašto ti misli nešto efikasnije? Što se donosi veću zaradu. Pa nekada na cigaretama ni to nije stajalo, ako se ja dobro sećam, pošto sam iz pušačke porodice, ali pamtim da nije od uvek na cigaretama stajalo ta vrsta upozorenja. Moj otac je, negdje kad sam imao 15-16 godina, mene pitao da bi ja želeo da probam da pušim.
I sad ono, kad te odrasto pita, znači on te priznaje, smatra da si već dorasto. Kažem da. I on kaže, idu u radnju, evo ti pare kupi, kaže, super dravu. To bila neka zelena, zeleno pakovanje. I ja nisam imao pojma, uzao sam najžešću cigaretu i onda on upali i kaže, ovako, znači, kad se udahnuo, ja sam mislio da ima pluća da, da povratim. Ajde, kaže, to tako treba, sad vuci, ulači u sebe. Rekao, nije ovo za mene, ja nikad više nisam pušio. A da sam radio krišom, pa pomalo možda bi se navikao. Da, ta pristupnost roditelja i možda ta i obrnuta psihologija zapravo da, vrlo da. Često urodi plodom kod tinejdžera. Vi to najbolje znate. Tad i više nikad. Da. Evo, došao je trenutak, toliko toga ste doneli, ali ovo je jedan kap u moru. Ali ovo je kap u moru svega onoga što imam. Tako je, inače moram kombije da dođem. Kombi samo za pehare moje. Ja sam pobedio negdje na 110, 112 takmičenja. Imate 18 svetskih, je li tako? Tako je. Pehara. 3 evropski i 20 nacionalni. Nešto iz Srbije, nešto iz Jugoslavije i tako dalje. Ovo još nisam pokazio. Evo, ovo je recimo jedna diploma za prvenstvo Jugoslavije, UVPF. E, samo ovako krenite da se to lepo vidi. UVPF. Uh-huh. Ovo je U, to znači da je ogranak te federacije za Jugoslaviju. A VPF je bila međunarodna federacija u kojoj je titulu stekao, jedinu svetsku titulu stekao, moj kolega Miloš Arčev, koji živi u Americi. Tako da ne može ni on ni bilo ko da kaže koja je to leva federacija, jer on joj postao prvog sveta. Onda, naravno, ne nosim svi ti 18 i 20 diploma i tako dalje, o svake po jedno. Ovo je diploma sa evropskog prvenstva, to sam pobedio u Moskvi, mislim da je 2004. godina. I to je federacija VFF, World Fitness Federation. I ovo je diploma sa prvenstva sveta. Naravno, tu su i pehari, ja ću vam dati sliku koja možda se montira ovaj, u najavi emisije, tako tamo će se vidjeti moji pehari. Ovoj federaciji IBFA, predsjednik je Biagio Filizola, profesor iz Italije, moj kolega je li on isto profesor sporta kao i ja. Ali, kažem, nije ovaj stvar u tome. Jel mogu da vas zamolim samo da mi dodate časopis u kome se nalazi fotografija sa Schwarzeneggerom i sa njegovom majkom, pa ću ja to okrenuti da pokažem gledalcima, ali pre svega želim da vas pitam kako je, zapravo jasno mi je kako je došlo do toga da čovek vaše biografije je uopšte u obavezi da... Vidite, ja sam sad ispričao jednu interesantnu priču, nikada nisam pričao pred kamerama, ne zašto je to tajna, ali zašto ne može čovek svega da seti. Vidite, ja sam radio u fabrici lekova Bayer u Leverkusenu. On pravi aspirine, čuvene i tako dalje. Inače, to firma globalistička od uvek bila i evo tu dole sa Arnoldom ima, da. Za vreme drugog svjetskog rata nijedna ispostava firme Bayer, bez obzira da je bila u Nemačkoj ili u svetu, nije nikad bombardovana. Zašto? Pa vlasnici Hazari. E, ja sam radio u fabrici lekova Bayer, koja je deo tog holdinga, to je hemijska industrija u stvari. E sad vidite, bilo je ovdje ljudi koji su bili vaši gosti, koji su pričali da su bili telohranitelji Monike Bellucci, pa ne znam. Čuvali i trenirali poznate glumce, da sve laži prevara. Kad budu pokazali ovako dokument, evo ovdje piše lepo. Fabrika Bayer Leverkusen, ja sam radio u odeljenju Q24, to je glavna naučna laboratorija. Ne zašto sam bio naučnik, nego sam bio tamo na praksi. Ovo je bilo 1969. godine, a u Nemačku sam otišao 1968. godine, evo ovdje datum 1968. godine. To je godina u kojoj sam ja završio četvrti raz gimnazije. Pošto sam ja rođen krajem godine, u decembru, znači ja sam bio mlađi nego moja generacija, ja sam otišao u Nemačku kad još nisam bio punoletan.
Možda je to jedan od razloga da sam uspeo, jer kad neko kao prekasno odluči da ide negde nešto da radi, apsolutno ima manje šanse. Ovde je Versicherungs karta, to znači karta osiguranja, u Americi je ovo glavni dokument. Naravno, izgleda ovako, možda, možda je danas to kartica, ona plastična. Dobro, da, da. U to vreme je ovo bilo dokumenta koji je neuništiv, takve su bile i vozačke dozvole. Pa sećamo se lične karte i sve kako da, je nekada izgledalo. Znači, isto iz 1969. godine. Ovde, da sam radio u firmi koja je proizvodila proteine, i tamo sam naučio to, zato sam imao kasnije svoju fabriku, evo ga, Sponer Nermitel. Spo, to je skraćeno od sporta, NER je prehrana i prehrambena sredstva. To je firma u kojoj sam ja radio i naučio kako se prave proteini. Ovo su moji stari pasoši, izbušeni su, vidi se. Gde sam sve bio putovo, znači za svako to takmičenje za koje imam diplomu, možda se proveri da sam, a ovo je dozvola, stalna dozvola boravka u Nemačkoj. Ovako je u ono vreme izgledalo. Znači, svi oni što kažu da su bili treneri poznatim filmskim glumcima, nek pokažu da su imali radnu dozvolu za to. I da su u tom periodu živjeli tamo, onda ćemo im verovati. Sve žive prevare. Samo mi objasnite kako je moguće da neko priča tako, bez pokrića. To, taj moment mi nije jasan da... Ajde, pa ja, ste ja sad, znam, ja znam, žalost... znam u Srbiji najmanje petoro njih koji tvrde da svetski prvaci nikad to nisu bili. I onda ja budem u istoj emisiji, ne smijem to da kažem. A zašto ne smijete? Na osnovu čega neko tvrdi prvo, da je... Prvo, posveđat ćemo se, ispaću nekulturan, on će meni da suje, ja ću morati da mu vratim. A drugo, napravit će mi se očekuš. Aha. No, e, recimo, no, konkretno u Bačkoj Palanci imamo svetskog prvaka koji nikad nije bio prvak zemlje. Koji kad smo išli na takmičenje u Banja Luku, on je vozio, njegova devojka je bila u autu, bio sam i ja. Kad smo stigli tamo, bilo je, u novembru je to bilo. Sve moje stvari su bile mokre, on mi je sipao vodu u torbu. Njegova devojka je išla da pozemi fen da me suši, jer je znala pozadinu moje mokre torbe, izvinjavala mi se tamo. E, taj tvrdi da je svetski prvak. Ovo što ste mi rekli za, za ajde, posvađat ćemo se, to je možda i manji problem u pitanju... Nije problem, zašto je to mafija. Nije problem... To je mafija. Oni se bavaju nedozvoljenim kriminalom. Jer nijedan kriminal nije dozvoljen, ali... Nedozvoljenim radnjama. Ali da. Eto, svima onima koji su, gospodine Čelik, možda sumnjali u to da vi imate fotografiju sa Schwarzeneggerom, a i sa, tatu i... a i sa njegovom mamom ne mogu da kažu da nije, jer vidi se na koga liči Schwarzenegger. Ali u svakom slučaju... A njega je ulovio, kako su mu mamu ulovio? Da. A nema greške da je mama njegova u pitanju, jer apsolutno izgleda isto kao, baš liči na mamu u stvari. Ovo, a inače, tako... vidite ovako, sad kad ja budem rekao jedan podatak, onda će ljudi biti skloni tome da kažu da to nije istina. Ja sam objavio između 1 i 2 miliona izdanja kao privatni izdavač. Sam sam isfinansirao i sam sam ubirao prihoda toga. Ovdje piše... Po mišljenju pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, nauku i kulturu, broj taj i taj, oslobađa se plaćanje poreza na promet. To znači da to nije šund. To jeste tanko, ali to je tajna zarade. I ako bi ja tu knjigu prodao po istoj ceni, je bila ovako debela, onda bi manje zaradio. Jel? Ja sam objavio masu ti tankih knjižica tokom godina. Ja ovo ne mogu da izmislim. Ne može ovo da se naduva. Da. Ovo može da se oštampa. Evo i za žene i tako dalje. A i sada svakodnevno trenirate ili to baš i nije svakodnevno? Kako izgleda vaša... 4-5 puta nedeljno. 4-5 puta nedeljno. Da se razumemo. Ovo su časopisi, vi imate jedan u ruci. Ja sam izdao 3 časopisa, to je taj što držite fitness za svakog. Yes. Ovo je Herkules, a ovaj je testosteron. Ovaj časopis je izlazio preko 20 godina.
Najveći tiraž koji on dostigao je bio 57.000 po broju. Pomnožite sad to sa 50 nešto broje, pa ćete vidjeti da je samo ovoga bilo najmanji milion. Ali tržište je bilo cijela Jugoslavija, 22 miliona ljudi. Zato to ljudi ne znaju, jer svi oni koji se bave time, oni ne pamte Jugoslaviju, ili jako malo njih pamti. Ali vi ste nakon velike i bogate biografije i takve karijere došli do toga da ljudi osporavaju vaš uspjeh i da mi danas pokazujemo, zato, onako što se kaže, dokazujemo. Ja nikad nisam ovo donosio ovako u studio, ali je došlo vreme... Da morate. Da moram, zato što postoje do duše retki pojedinci koji napišu sram te bilo matori pokvarenjače, krivo se predstavlja. Zašto? Zašto upravo ovdje u vašem studiju su bila dvojica koji su o meni bili, pričali najgore i laži i ovi onda to poveruju. E sad, nek mi ti stručnjaci koji su o meni tako ružno pričali, ne pokažu diplomu od DIF-a i da su profesori. Neki se to ne pokažu. Pa ko je onda stručnjak, ko je nadri stručnjak? A šta je ovo ovdje što ste noneli? To isto moram da vas pitam. To. To nismo pogledali. Ovo je priznanje od Ben Vedera, predsjednika IFBB Svjetske federacije za vode biljnike. To je najviše odlikovanje u toj federaciji. Dobro. Znači, ne postoji više. Ja sam tu federaciju u osnovu Jugoslaviji. Ovdje postoji Savez za body building, fitness, aerobik i tako dalje, koji je deo ove federacije. Nigde ne piše da sam organizovao takmičenja, a svjetsko prvenstvo sam organizovao. Nigde ne piše da sam izdao knjige i časopise, samo piše bio je dobar takmičar. O čemu mi pričamo onda? Zato sam dobro sve ovo. A ovo je najviše priznanje te federacije čiji su oni član. I sad evo da nas gledaju mladi, pre svega momci, ali i svi i žene se također bave bodybuildingom. I je li može od toga da se živi i ima li par? Pričat ćemo o tome, čim ovo pokažem. Ovo je najviše nemačko odlikovanje bilo za bodybuilding u onom vremenu kad sam bio u Nemačkoj. Znači, to nije mogu svako da dobije. Slučajno sam našao na brzinu. Ovo je fotokopirana knjiga nekog Mađara, Sekel Laslo se zove. Evo moja slika ovdje unutra. Ja sam bio autoritet. Postoji jedna knjiga koju nisam mogao da nađem. Knjiga je na temu trbušnih mišića. Američka knjiga. Mislim da je to izdao kao posebno izdanje časopis Muscular Development. I cijela knjiga o trbušnim mišićima i ja sam ubran kao jedan od 10 koji imao najbolje trbušne mišiće na svetu. Sa mojim slikama i tako dalje. E sad, da bi se to znalo od kada to sve ide, evo ovdje se lepo vidi, ovo je prvi broj časopisa Herkules, lepo piše 1972. godina. Koliko je tu do danas? 51 godina. I sad kako neko koji ima 20 godina ili 25 i 30 možda priča o tome? O tome može pričati njegov tata i njegov deda. E zato sam ja to donao, da bi ljudi vidjeli da je to tako kako jest. Evo, to su ti razni časopisi ukoričeni po periodima. Evo, tu je Schwarzenegger. Evo, opet ovdje Schwarzenegger i tako dalje. Evo, ova knjiga, Tajan razvoja tela, samo je drugačije izgledala u to vreme. Pošto je bilo puno izdanja. To je bio reklama za naručivanje. Ovdje je opet druga knjiga kako da postane atleta. To je jedna od tih knjiga koje sam pokazao. Znači, pitali ste kako od toga može da se živi. E, ovdje je interesantan gospodin Jovo Stanišić. Jedna osoba koja je jako značajna za razvoj bodybuildinga u Jugoslaviji. On je bio najbolji predsjednik Saveza za bodybuilding u Jugoslaviji. On je uspeo sve rogove u vreći da pomiri, ono, apropo srpske nesloge. I u to vreme on, rukovodio, to je išlo kako treba, onda smo gostovali u Sibiru, na takmičenjima, u Kini i tako dalje. Sve je bilo finansirano. To su opet, kažem, ti časopisi i to.
osim neki drugi časopis i tako dalje. Ovaj, radi se o tome, vi ste pitali kako od toga može da se živi. Ja sam pitala pre svega da li u Srbiji od toga može da se živi i ako može, da li je to život onako, što se kaže, pristojan, dostojan. Vidite, sad ću opet da kažu, hvali se. Ja sam imao dva Jaguara, imao sam dva Cadillaca, imao sam tri Mercedes S-klase, a sam počeo sa Fićom. I to Fićom, onim starim, gde se vrata otvarala na napred. I sa tim Fićom sam išao jednom u Essen, to je grad u Nemačkoj gde sam ja živeo. I sad, u vreme dok sam ja radio u toj firmi od koje sam pokazao ovu dokumentaciju za proizvodnju proteina, dolazio je neki štampar, privatna štampar je bilo u pitanju, Wilhelm se zvao, i on je štampao za potrebe firme ovog gazde. Razne letke, brošure i tako dalje. I pošto sam ja već shvatio da ću ja napustiti Nemačku i doći u Jugoslaviju da radim to što sam naumio, onda sam ja kod gospodine Wilhelmije naručio da meni polako štampa sve to na srpskom. I u jednom trenutku on je to istovario u hodniku firme i kad je moj gazda došao, on gleda šta je stiglo i vidi nešto što nije on naručio. Pita šta je ovo? Ja kažem, to je moje. Kažem, kako tvoje, šta si ti naručio? Preko ja ću da pravim biznis u Jugoslaviji. Njemu se to baš nije svidjelo, ali progutao je tu knedlu. E sad da ispričam, kako sam mi uopšte došao u tu firmu? Zapravo, radilo se o tri firme. Istih vlasnika. Jedan od tih vlasnika je još živ. Živi na granici Nemačke i Holandije. On se zove Benno Dahmen. On je u svemu tome duže od mene, stariji od mene. Žive još uvek. U tom momentu, u toj firmi je bio Benno Dahmen, Peter Fasching, on je bio prvi osnivač, Benno Dahmen drugi, ja sam bio treći, ali ne osnivač. Ja sam došao, a sad ću ispričati kako sam došao tamo da radim, to je vrlo, vrlo interesantna priča, kao na filmu. Rekao sam da sam pre toga radio u fabrici lekova Bayer u Leverkusenu i tamo sam učio jezik. 8 meseci sam bio tamo. I sad ja sam pronašao da je Essen meka nemačkog bodybuildinga. Znači sve što se značajno dešavalo u vezi bodybuildinga u Nemačkoj, to se dešavalo u Essen. Mada Essen nije glavni grad, ali je otprilike veličine Beograda. I sad ja sam se telefonom najavio da jednog dana kad sam imao slobodan dan, odem u Essen da pričam sa njime, da pokušam da se prebacim da tamo radim. I išao sam se vozom. I sad, pre Essena ima Essen West, Essen Ost, Süd i tako dalje, to sve sever, jug, istok, zapad i tako dalje. A ja nisam znao na kojoj stanici da izađem. I onda sam pitao ljude u vozu i pita koja je to ulica, ja kažem, Alfredi Strasse, a kaže, to je centar, na glavnoj stanici izađem. I ja izađem na glavnoj stanici, otvorilo se nebo. Tako je padala jaka kiša, bila je sve su bile lokove po ulicama i ja sam tražio tu ulicu, meni je otpala peta na cipeli. Ja sam došao na audiciju bez jedne pete, ali ja pričam kako je bilo. I sad ja dolazim tamo, naravno su oni to primetili, ne možeš ti da hodaš tako da se ne primeti bez štikle na cipeli. I oni su sve mene saslušali, sve se to njima svidjelo, kaže, ali mi smo nova firma, kaže, radimo ja, ovaj gospodin, ima još neka frau Jakobi koja je bila daktilografkinja, ona je samo sredom dolazila na kuca, faktura i tako. Ja kažem, ja ne tražim puno, ja sam skroman. Kaže, ali mi tebi ne možemo dati normalnu platu. Ja kažem, dajte mi samo toliko da preživim. Oni se ovako pogledaše, misli da sam budala. Kaže, okej, daćemo ti šansu. I sad to je bio četvrtak, ja sam došao ponovo u petak, sutradan, to je bilo negdje 120 km od Leverkusena i tamo gde sam ja stanovao. I oni su meni rekli, za 9 dana mi organizujemo evropsko prvenstvo, na tome evropskom prvenstvu je Arnold učestvovao. To sam ga prvi put upoznao. Ne, pardon,
7 dana pre toga, ali to ću objasniti pod kojim okolnostima. I oni su meni rekli, ovo su stalci za zastave, jer kad oni organizuju međunarodno takmičenje, to su oni štenderi koji idu zastave svih zemalja. I moj zadatak je bio, ja to sve ofarbam i ne znam šta još. I kaže, sutra u 3 sata ispred firme Alfredi Strasse 32 dolazi Friedrich Weimer sa BMW-om, sećam se, bio 1600 BMW, i vi krećete u 3 sata, idete do Calais u Francuskoj, onda idete onim feribotom preko La Manche-a, do Dovera i onda dolazite u London. I naćemo se u hotelu. I sad, oni su tog dana meni pokazivali, ovde je ovo odeljenje firme, ovde je ovo, ovde je ono, kancelarije, pokažu mi gde mi je stan. Ali, kad su oni uveče otišli, ja sam ostao po mraku sa ključem u ruci, a nisam znao u milionskom gradu gde mi je stan. A jezik sam još uvek slabo znao. Sad razmišljam šta da radim. Da li su oni meni ključ od firme? Jer što moram da farbam i tako dalje. I ja odem na željezničku stanicu, tamo je puno taksista. I sad oni su čekali tamo, nije bilo mušterija. Ja njima onako na mom nekom čudnom nemačkom objašnjavam šta mi se desilo. Imam ključ, ne znam gde mi je stan. I to je njima bilo zanimljivo. Oni kažu, jel ima neka crkva u blizini toga? Ja sam stvarno vidio da je bila neka crkva. Kaže, ima. Kaže, mi ja ima. E, kaže, sad ima takih 6 mesta u Esenu. Kaže, sad ima opet sledeće pitanje. Da li tu imaju tramvajske šine? Rekao, da. E, kaže, sad 2 ili 3 mesta. Kaže, da li ste videli, tu ima Alfred Krupp škola, šule, Alfred Krupp šule? I kaže, ne znam ja, ja sam samo tuda prolazio. Kaže, ajde, sad ćemo mi tebi da odvezemo, da li ćeš ti prepoznati to? I, otprilike, ja prepoznam i sad tražim zgradu i dođem, međutim, pošto je to već bilo kasno uveče, a moj stan je bio iz dvorišta. A dvorište je imalo kapiju, onaj tunel kroz zgradu gde idu automobili, i ta kapija je bila zaključena, ima samo ključ od stana iz dvorišta. Sada je trebalo da preskačem kapiju, noć može neko da vidi pa da zove policiju, i pošto sam bio sportista, ja se brzo prebacim preko, nađem stan, ključam i uđem, spavam, ujutru odem, obavim to farbanje što sam trebao da uradim, i u 3 sata odem tamo ispred sedišta firme. Ovaj Friedrich Weimer dolazi s njegovim BMW-om, sedamo, dolazimo uveče u Royal Hotel u Londonu, od Bačke Palanke do Royal Hotel u Londonu, to je velika stepenica. I moj šef ili gazda, on je znao u kakve probleme me uvalio. I on je meni pitao, si obavio sve što si imao zadatak? Kaže, jesam. On mi je rekao, sad si primljen. Tako sam ja počeo da radim u toj firmi. Koliko je moglo lako da se desi da ne budem primljen i da sve ovo ne bi postojalo i da niko ne bi čuo za mene. E, zato je bitno biti na pravo mesto u pravo vreme. I kad je nekom teško da pomeri svoju guzicu, da ode negde, pogotovo u inostranstvo, ja sam ošao tamo da nisam znao jezik, nisam imao para, imao sam kartu koju sam sam sebi kupio samo u jednom pravcu. A kartu u jednom pravcu sam platio i Miloš Šarčeva da ode u Ameriku. On to sad nigde ne pominje. Meni ni to niko nije platio. A ti ljudi koje sam ja favorizovao u mojim časopisima i preveo zvezde od njih, tu je Slobodan Blagojević i tako dalje, sad ne tražim sve te časopise, oni su mene izdali. Oni su mene izdali i sada govore o nama, nije ništa pomogu, mi smo to sve sami. A ima jedan čovjek, to je Dalibor Tepić, s kojim ja danas vežbam, on je partner za vežbanje, koji je pobedio na 2 međunarodna takmičenja, a počeo da se bavi bodybuildingom tek u svojoj 39. godini života. On je čovjek koji mi nikad nije izdao i sam je postao trener. A on uvek kaže, moj trener je Petar Čelik. Kao što Novak Đoković je najbolji tenisar na svetu. Pa ne kaže, meni ne treba trener. On ima trenera. Mada on može biti možda bolji trener nego onaj drugi. Ali mentorski princip mora da postoji.
zato što čovjek nije objektivan kad se radi o njemu samome. Zato što to se ne radi samo o načinu vežbanja, to se radi o dijeti. Arnold Schwarzenegger se hvalio kako je nadmudrio Sergio Olivu, kog sam ja pominjao, tako što je otišao na mjesec dana pred takmičenje kod njega, trenirali su zajedno i on njemu kaže: Sergio, ti si nešto sitan, pre si bio veći. A Sergio onda misli da je pretjerao u dijeti, pa počne da jede i ode tamo i ne bude spreman, Arnold ga pobedi. To su te nijanse koje odlučuju. Jer nije toliko velika razlika između prvog, drugog, trećeg i petog nekad. To su sve nijanse. Čak nekad da i drugi pobedi, ne bi se niko bunio. Jer to je sad stvar, ali postoji jedna pojava da loši sudije. Su postali loši sudije zato što su bili loši takmičari. I onda on, pošto nije dobro prolazio, sudi tako kako je očekivao da neko njemu sudi onda ono vreme, pa nije, da dokaže da on u stvari bio u pravu. Dakle, subjektivni su prilikom donošenja odluke. A ono što je također interesantno, kada već pominjemo konkretno bodybuilding, ja sam vas to pitala i pre emisije, da li je istina ono što sam imala prilike da čujem, međutim nikada nisam imala prilike da vidim, da pre takmičenja svojim izborom određeni takmičari odlučuju da ne piju vodu, pa neki put i po 2-3 dana, ne bi li postigli, evo vi ćete reći šta? Postoje razni načini kako čovjek može da izbaci suvišnu količinu tetosti iz tela. Jer zapravo svaki običan čovjek nosi nekoliko litara nepotrebne vode u svom telu. To sad ne znači da on treba da primenjuje neke metode, da žeđuje, da ne znam da bi to izbacio. To je vrlo pogrešno ako bi tako radio. Nego se to radi o tome da voda koja stoji u telu, ona je nepodesna voda za piće. I da bi telo tu vodu mogli da upotrebi, ono mora da je preradi u onaj kvalitet koji ćelije mogu da iskoriste. Šta je to pogrešno uglavnom kod vode, da ona ne može da bude upotrebljena? Ima dve osnovne stvari, dve osobine. Prva osobina je da je ta voda kisela. Znači nije bazna, nego je kisela. Bazna je suprotno kiselog. 90% vode iz vodovodne mreže i kupovne vode iz flaša su kisele. Instrument kojim se to meri zove se pH tester. Može da se kupi u apoteci listići papirni, to zove lakmusov papir, i on po boji pokaže koliko je. Granica je 7, do 7 je sve kiselo, a preko 7 je sve bazno. Najbolja je voda koja je blago bazna. Zato što je naša krv u organizmu 7,35 ili 7,4 otprilike. I kad bi se to poremetilo, mi momentalno umrli. I pošto krv cirkuliše kod sve delove našeg tela, ona tamo gde je kiselo čini baznijim. Tamo gde je konstantno kiselo, u dužem vremenskom periodu, tu se javljaju upalni procesi. Tu se razvijaju gljivice, recimo kandida, a to je predrakno stanje. Jer nikad nema raka, a da nema gljivica blizu. Ali možda bude da ima gljivica, a da nema još raka. Prema tome, organizam ima dobar imunni sistem samo onda ako nije kiseo. Kako postajemo kiseli? Kiseli postajemo od stresa, od pogrešne vode i pogrešne hrane. Druga osobina vode koja je bitna, da bi bila apsorbovana u žedne ćelije, je da je električni potencijal vode sa minus predznakom. Znači, voda mora biti minus pola. Po logici stvari, voda bi morala biti minus pola čim izađe iz zemlje, jer zemlja je minus pola. Međutim, nije uvek tako. Neka izvorska voda je kisela, neka je bazna. Svaka voda koju nazivamo kiselom ili ima one balončiće, kao da je gazirana, to je kisela voda. Ona je a priori nebazna, jer kiselo je suprotno od baznog.
ona voda koja ima minus predznak, ona momentalno ulazi u ćelije. Ako je taj električni potencijal koji se izražava u milivoltima, a naše ćelije su od minus pol, minus 70 do minus 120, kako u kom delu organizma. I mi, ako ne uzmemo vodu sa tim potencijalom, onda je telu lakše da to preradi ako je blizu toga, blisko. Ako je električni potencijal mnogo jači u minus polju, onda to telu isto nije problem da vrati nazad, zato što u telu ima vode D+. Pa će mešanjem ti tečnosti samo da izbalansira da to bude između minus 70 i minus 120. To su te dve osobine koje kad čovjek zna, onda on u svom organizmu nema puno vode. Na takmičenju postoji osobina koja je loša za takmičare, loša za njihov plasman. Kaže se, on je zaliven. To znači, on je glatak. Žensko telo, u odnosu na muško telo, govorimo o atletskom telu, je mnogo glatkije, mnogo manje reljefa ima i izgleda da je više tapacirano. Kao kod bebe, ona dečja ručica, pa pritisnemo onako mekano. To je kao da je tapacirano. To nije ništa loše. Ne pocenjujem ni žene, ni bebe time. Nego je to jednostavno tako. Bebe imaju mnogo više vode u telu nego odrasli i zato je to sve tako kao pufnica. Opet, ženski organizam mora imati više vode i minerala kao rezervu za eventualnu trudnoću i to se menja u odnosu na cikluse. Znači, žena uvek dobije kilu dve pred menstruacijom, a izgubi posle toga. Tako da, jednostavno, to nije nešto što je stalna kategorija. I sad, ako mi jedemo, na primjer, ugljene hidrate, ugljene hidrate, pogotovo ako su suvi, na primjer, keks, pa su ovo voće i tako dalje, ili one kružići od suvog pirinča. To je apsolutno suvo. Da bi duže bilo održivost te namirnice, jer kad je vlaga, onda se brže kvari. Onda mi pijemo više vode i 1 gram ugljenih hidrata veže između 2 i 3 grama vode. Šta to znači? Pre takmičenje se izbjegavaju ugljeni hidrati da bi smo skinuli salu i podkožnu tu podlivenost. Koža mora biti na stomaku ovako tanka. To je onda forma. Ako neko uhvati, pa to je, ne znam, ovako puna šaka mesa, taj netakmičenje ne treba ide uopšte. Tako da se time može manipulisati, a ljudi misle da to treba da se rešava tako da ne piju vodu. Ne, vodu treba piti, a čak u jednom periodu se može piti i destilovano, onda jesu to sam u jednom životu uradio, i nije mi bila loša forma, to je kad sam išao u Leningrad, tako će, evropsko prvenstvo je bilo. Tad sam pio puno destilovane vode, onda ono ispira minerale, a natrijum veže vodu. E sad, postoje u tkivima slojevi kao u zemlji. Imamo prvi sloj vode kad budeš u bunar za zalivanje bašte. To je od 5 do 25 metara, prvi sloj vode. Pa onda ima zemlja, glina, pesak, već šta. Pa onda ima drugi sloj vode koji nema veze s ovim. I kad mi zagađujemo, onda zagadimo obično gornji sloj. Ali problem kad mi bušimo, probijemo taj nepropusni sloj, pa onda nečiste materije idu dole i zagade onaj sloj vode koji mi pijemo. E tako isto postoji u organizmu, to je analogno. Prvi sloj vode ispod kože, to je onaj koji, gde se vezuje voda za natrijum. Natrijum hlorid i kuhinska sol. Znači, ne koristimo kuhinsku sol. Ja inače ne koristim kuhinsku sol nikako u životu. Nije ima u belancetu, u šargarepi, u cvekli. U svakom prehrambenom industrijskom proizvodu ima soli.
Uđite u restoran, sve je jako zasoljeno da biste naručili piće. Sve je kasa mora da zvecka. Prema tome, ako ja ne solim hranu i ne jedem ugljenohidrate, ja neću biti jako žedan. Ali, pošto se pred samo takmičenje unose ugljenohidrate u većoj količini, da bi se popunila praznina u mišićima, jer mišići su ispošteni. A mi to moramo da radimo da bi se gorali svo salo. E onda, kad mi unesemo ugljenohidrate, prekasno je da bismo se ugojili, ali je pravo vreme da bismo napunili mišiće. Šta to znači puniti mišiće? To znači glikogen, koji je sastavni deo mišića, je mišić kao sunđer. Spužva, obična koja se i cedi. On je šupljikav. Ulazi voda, ulaze ugljenohidrati i minerali. I mišić raste. Ali ne raste struk. I ne deblja koža. I odjednom neko ko je u garderobi bio sitan, ne bi ni dominira. Ko zna te stvari da radi. To su ti profesionalni trikovi. Oni koji ne znaju, oni žeđuju. A možda mu stanu u bubrezi, imaju ljudi koji su izgubili bubrege, pa idu na dijalizu ili menjaju. Flex Wheeler, čuveni američki bodybuilder, njemu su menjali bubrege. On je sve izgubio. John Fuller, američki crnac isto. Jedan naš poznati bodybuilder, nešto je malo mlađi od mene, on je upražnjavao to abstinenciju od vode. On je jedan spasao bubrege. Onda je jedan koji ima svoju prodavnicu suplemenata u Novom Sadu. On je završio u sobi za reanimaciju u Novom Sadu. Zašto? Zato što njegov stari kolega s kojim je trenirao je znao sve to, je bio student medicine u to vreme treće godine i nije teo da kaže ovome, jer to se krije, ovaj neće da kaže onome kako to ide. To je ta sueta koja je prisutna u manjim. Čovjek je za malo umora. Strašna stvar. Ali dobro, evo, ovim smo i meni ste svakako odgovorili na pitanje, jer ja sam to čula, bilo mi je onako poprilično neverovatno da sam neko toga pridržava, ali nisam znala objašnjenje. Evo, sad smo dobili objašnjenje i dalje, da pite vodu, samo je potrebno da smo dobro edukovani. Da. Da. E sad, ja sam hteo da kažem, u tome se nismo ništa dogovarali pre emisije, da ja pišem programe i da ko će da me kontaktira, možda mi se javi na Instagram, ime profila je Petar Celik, sve zajedno, fitness, dva se na kraju, Petar Celik, fitness, sve zajedno. I tu ima jako puno mojih videa i fotografije i tako dalje. I to može da bude način da kontaktiramo i onda kad mi se javi ja ću mu poslati ponudu, on treba da mi kaže šta želi da postigne i da pišem isključivo individualne programe. Znači, ne prodajem to sad kao knjigu, jedna knjiga pa za sve. Evo, čovjek meni iznese problematiku koju ima, što želi da postigne, ja mu onda pošaljem upitnik koji vam popuni, dobijem još potrebnih informacija i onda taj program radim, to je otprilike 50-ak stranica kucanog teksta, malte ne jedna knjiga, jel? Ako bi bili ilustracije, to je neka tanja knjiga i to košta 60 evra, odnosno 7200 dinara. Ko je zainteresovan, znači nek me kontaktira na Instagramu Petar Celik Fitness. Eto, to je to. Znači, radim programe za umršavanje, za razvoj mišićne mase, za to kad se neko sprema za takmičenje, za neko kad ima neke deformacije tela i tako dalje. Ženama pomažem. To je to. A da, dame negde su, ajde da kažem, kad je u pitanju vitka figura i zdrava ishrana, nešto žurnije od... Ja sam imao ovakav slučaj. Marina Apostolović, sad je Radović. Ona je naša poznata pijanistkinja, inače redovna profesorica klavira na Muzičkoj akademiji u Novom Sadu. Ona je 19 godina živjela u Londonu, tamo bila pijanistkinja. I onda ona vežbala jedno vreme kod mene, ja sam držao teretanu, i pitala me da li ja njoj mogu do tad i tad, kad ona ima koncert, da je pomognem da ona uđe u haljinu koju je nosila u Londonu na koncertima. I ja onako razmišljam, jeste knap, rekao, znate šta Marina, ja ću vam to pomoći pod jednim uslovom. Ona kaže, koji je to uslov? A ja sam završio nižu muzičku školu. Rekao, da vi meni pomognite jedan lakši komad od Mozarta
da uvežbamo zajedno. I onda ja da nastupim sa vama negde javno, da mi to osviramo u duetu na klaviru, a vi ne morate ništa mi platiti, učite u tu haljinu. I uspeli smo da odradimo jedno i drugo. Eto, na obostrano zadovoljstvo, što se kaže. Toliko smo tema otvorili, neke smo zatvorili, neke nismo, ostavili smo i našim gledalcima mnoge otvorene teme, neka im to bude i ono što se kaže tema za razmišljanje, ali evo za sam kraj, čovjek koji se toliko razume u politiku, koji je toliko proputovao, profesionalni sportista, otac petoro dece, nekako kada sve to uzmemo u obzir i sudbina i sve ovo što vam se dešavalo i ti kameni spoticanja svašta i bockanja i svašta nešto, ali ono što je najvažnije, vi sada, ajde da kažemo, mirno spavate, što je negdje i možda i poenta u životu da imamo čist obraz i da mirno spavamo, ali da mi zaokružimo ovu priču kroz početak naše priče, a to je trenutno stanje u društvu, političko, socijalno, ekonomsko, da negde čujem vaše razmišljanje, kuda idemo, gde neći smo krenuli. Sve to možda što sam pričao svima svijeti. Ali mislim na nas i na Srbiju. Gde smo krenuli, dokle smo stigli, koliko koraka unazad možda treba da se vratimo, jer smo pogrešili put. Šta nam je činiti? Ja mislim da je stanje obećavajuće. Bez obzira na to što smo tako nisko pali. I da bi se čovjek digao, mora da padne. Iz polnog čuća se baš ne dižu ljudi. Treba da se zamislimo gde smo. Ne moramo biti šovinisti. Ne moramo biti nacionalisti u negativnom smislu. Ali da pomislimo koji su to Srbi koji su zadnjih par stotina godina vladali Srbijom. Iako na to pitanje ne možemo baš da nađemo konkretan odgovor, onda se postoje pitanje da li je to možda zato tako. Da li verujete da svako od nas dobro poznaje svoje poreklo? Pitam vas to zato što, evo, pominjali ste Balaševića. Da. Ja se prezivam Veskov, evo izneću malo iz svog privatnog. I ja sam jedan deo svog života oslovljena kao Bugarka, što nema veze sa mozgom. E, onda sam ja krenula da istražujem svoje poreklo i došla do neverovatnog podatka i zapravo do odgovora zašto se manje više 80% ljudi u Vojvodini preziva na ovo. Dakle, odgovor je vrlo, vrlo jednostavan i jasan. Zato vas i pitam, koliko mi znamo uopšte o svom poreklu, o svom porodičnom stablu, što je možda najvažnije, i koliko smo svesni da je to značajno? To je jako značajno. Mi kad kupujemo goluba, konja, psa, onda gledamo poreklo, neki pedigrede ima. A kad se prave deca, onda izvinite, pali me, hoću sa njom da imam dete. Mislim, vidite koliko je to glupo i naivno. A nas uče, ako hoće da znaš kakva će ti žena biti, gleda njenu majku. Ja sam prvi taj koji se nije držao toga. I loš sam prolazio. Tako da, ok, bilo je kako je bilo, bolje čovjek se upameti ikad nego nikad. Moramo znati, ako ništa, prvo i osnovno, da li neko iz te partnerske porodice ima neke nasledne bolesti, da li su pravili ružne stvari, da li se ružno ponašali, da su bili narkomani, ubice, kriminalci. To su te osnovne stvari, ne, ona mi se sviđa, ili on mi se sviđa. To je jedno. Drugo, kad čovjek izgubi kompas, a mnogi su ga izgubili i ne trude se da uhvate orijentaciju, oni više ni ne istražuju. Ali kad neko kaže ponosan sam zato što sam Srbin, sad svi oni koji nisu će da te osude. A zar nije bolje čovjek da zna svoje poreklo nego da ne zna?
Pa ja ću manje da platim psa sa lošim pedigreom nego onog sa dobrim. Ili možda neću uopšte uzme šanca, možda je on pametan i bit će mi dobar pas. Ali ja razmišljam o tome, ja to sad treba nekada da vodim, da šetam. Pa šta ja to vodim? Nešto što nema ime. Ko je Rottweiler, pudlica, ne znam. To je nešto opredeljeno. Moj rođeni brat, stariji od mene 2,5 godine, on je živeo, skoro ceo život proveo u Kanadi. I on je odlučio da uči kineski, to je bilo negde, rekao, 80. godina. I on je kupio voznu kartu za transsibirsku železnicu, Moskva-Vladivostok, pa onda tamo ide na Tajvan, ne u komunijsku Kinu, nego na Tajvan, to gde je sad ova frka sa Amerikancima. I bio je tamo 3,5 godine. I sad on priča, on će da usput dok putuje, pošto taj voz putuje 7 dana, neprekidno. On će tu da upozna neku Ruskinju koja treba da je takva visoka, blond, plave oči, ne znam, raso slovenska, ovo ono. On se vraća posle 3,5 godine i vodi kineski. Okej, to je njegov izbor, ali nisam ja pričao kako mu ženu treba da oženi, nego on je to pričao. Sad, njegov sin, koji se zove Boris, to je bilo ono vreme kada je muzička grupa Laboratorija zvuka bila jako popularna. I sad oni su dolazili kući kod nas i mi smo se družili i oni su videli da moj brat ima ženu kineskinja. I shvatili su da je Boris polu Srbin, polu Kinez. Mada nije nešto imao kineske ove karakteristike na licu. I pitaju kako se dečko zove. Ja kažem Boris. A oni, Bora Kinez, vi se vatate za stomak, smeju se. To je uvredljivo. Nije to dete ništa krivo. A hoću da kažem, roditelj ne vodi računa o tome. Ne vodi računa o tome. I sad, šta taj dečko treba da misli? Da li je Kanađanin? Da li je Srbin? Da li je Kinez? Ili on ne zna šta je? Pa zašto da nanosimo bol nekome što ga pitaju šta si ti, on se stidi? Čekajte, onda hoćete da mi kažete da ste protiv međunarodnih brakova? Ma nisam ja ništa protiv. Ja govorim o svoje ime. I ja kažem, hvala ti Bože da ja to nisam radio. A ja sam bio u iskušenjima. Ne, nego kažu, ljubav ne bira, zato vas pitam. Da li smo malo zatucani ako nam se majke plaše ili očevi da ćemo doći kući sa srcem ili... Zorana D, neću reći puno prezime, zato što je stanovala u zgradi u Beogradu, u kojoj je stanovao Radmilo Bakočević, koji je bio u ratu general. Žena mu je bila poznata operska pevačica. I zato neću govoriti, pa mislim da vam kome reći. Bilo neko takmičenje u Beogradu, ali u 2 dana. I sad, ja sam teo idem kući, pa da dođem sutra ponovo, Bačku Palanku, to je 120 km u jednom pravcu. Kaže ona meni, nemoj da ideš kući, kaže ja tebe i još nekog vas ću da pozovem, da budete gosti kod mene u stanu, da prenoćete. I onda stvarno kažem, pa lepo od nje sve to. Nisam ja ni skontao, ja sam zapravo njoj svidao. A i onda se meni svidela, ali to se na brzinu nisam mogu da reagujem na neki pravi način. Uglavnom desilo se tako, oni svi drugi su spavali po podu okolo, ja sam spavao na krevetu, leo na zemlji pored mene, ono u svom stanu. Uglavnom, nama su ruke bile ovako spojene, i ujutru smo mi već kao neki par bili. Krenula ljubav ovo ono i sad ona meni pričala o svom životu. Nisam ja znao da je to zgrada za privilegije, uvane, tada je ona stanovala i tako dalje. To u ono vreme, 80. godina, su već bili ljudi koji paze ko ulazi u zgradu. To tek danas, to pre nije bilo. I onda ona meni pričala u jednom momentu,
kako su njeni deda i baba imali fabriku bombona i vali, čokolade u Beogradu između dva rata. I posle saznam da je ona aktivistkinja u mesnoj zajednici komunjarka. Ja sam presekao ovako. One koji je izneverio svoje pretke, taj će izneveriti i mene. Ja više nikad nisam video, niti sam se javio. I sretne 20-25 godina kasnije, u prvom opštinskom sudu, ja sam nešto išao hodnicima, tražio neku sudnicu i vidim Zoranu i mi se lepo pozdravimo i sve. Rekao, Zorane, ti sećaš što je to? Kaže, sećam. Kaže, je te zanimalo zašto je puklo među nama? Kaže, naravno, celo vreme razmišljam o tome. Rekao, ću ti kažem, kaže, reci. Zašto si bila komunjarka? Ona je bila prenerašena. Kako komunjarka? Jesi bila aktivistkinja u mesnoj zajednici? Jesi stanovala u zgradi gde su privilegovani komunjare? A jesi mi pričala da su deda i baba imali fabriku bombona? Ti si ih izdala. Svoji dedu i babu. Pa šta ima s tom da radim? To je moj stav. Ne kažem da je potpuno ispravan i da svi treba tako da rade. A bio je jedan sovjetski film, ja sam gledao kao dete, na ruski se zvao 41. Znači 41. Radilo se vreme revolucije i crveni su zarobili bele oficire. I nisu ih odmah streljali, nego treba negde da isprovedu i oni su zatekli nekoj reci, koja je velika neka reka, koja je napravila ostrvo i oni čuvaju na tom ostrvu, samo mali sprud ide prema kopnu. I oni se zaljubi, ta glavna glumica i taj ruski oficir, i on joj kaže, ajde bežimo. Kaže, mene će možda i ovako ubiti, ali, kaže, meni je sve nevažno, ni beli, ni crveni. Kaže, ako se volimo, idemo negde da živimo, kad prođe 10-20 godina, posle nikom nismo ni interesanti. Neće nas nikom ni dirati. I ona je prvo rekla da, i onda se predomislila, i film se završava tako, ona plaća nju, idu suza, ona ga ubija. To je 41. kog je ubila, iz ideoloških razloga. Nisam ni za to. Dobar, to su sad ekstremi i krajnosti, ali mnogi, pogotovo danas, u demokratsko vreme će reći da su vam malo kruti stavovi po tom pitanju, ali svakako razumem. Pa radi se o našem opstanku. Zato što smo imali mekane stavove, zato smo i došli do ovde. Oni kad su išli na Kosovo, oni nisu imali dvoumljenje, nikako. Oni su išli da poginu, da spasu Srbiju. I spasli su je. Turci posle kosovskog boja 70-75 godina nisu uopšte ušli u Srbiju. Pa zašto ako smo mi izgubili tu bitku, oni bi odmah došli. Je li tako? Mi smo pobedili. Ali je sramota da se u našoj zemlji priča da smo i tu bitku izgubili. E to je to taj ideološki tas u glavi gde mi treba da znamo na koji smo strani. Bolje bi bilo, i ako smo izgubili, da kažemo da nismo. Ali ubitačno i pogubno, ako kažemo da smo izgubili, pobedili smo. A upravo se to dešava. E zbog te odluke, da znamo na vagi šta preteže, zavisi da ćemo opstati. Ako hoće uznat svakamu čast, ako neće, više voliš neku drugu zemlju, slobodno. Ovde ne smemo da kažemo da u Novom Sadu postoji prva srpska gimnazija. Ona se tako zvala za vreme Austro-Ugarske. I nije niko mogao to da zabrani. A u komunizmu i u ovoj demokratiji i svemu što imamo danas, ta gimnazija ne smije još dan danas da se zove kako je njeno originalno ime prva srpska gimnazija. Jer srpsko kako je srpsko? Pa neće da kaže srpski jezik, nego kaže naš jezik. Čiji to naš? U čemu se tu radi? Utvrđeno je po uzorcima iz Južne Srbije da svi imaju isti DNK kao Vinčanci. E sad dolazi tu Goran Šarić
I kaže, ne, nije to vinčanska civilizacija. To je dunavska civilizacija. A u Dunav spadaju i Hrvati. Onda priznajte da ste Srbi. A ne možete vi sad. Spasli smo vas u Prvom svjetskom ratu. Dobili ste državu, zahvaljujući nam. Pa u Drugom svjetskom ratu, pa ste nas ubijali. Pravili genocid. I sad ponovo se šlepujete na Vinčancima da se ponovo izvučete, da ponovo pravite neke Jasenovce. Pa ne može. Dobro, to je tema koju možemo posebno da... Pa nema da veze. Govorimo. Ne, vrlo interesantna ta tema i žao mi je što ste možda sada, evo, pred kraj pomenuli, mogli smo malo više i o tome. Imam ja prijatelje tamo. I dan danas prijatelji koji otvorno kažu ja sam Hrvat, meni to ništa ne smeta. Ali ne sme onda da priča pozitivno o NDH, o Paveliću, o Jasenovcu, o tome da je Hitler bio dobar i to. Toliko mene ne može da prođe onda. Pa teško kod koga bi uopšte to moglo da prođe. Ko... Pa evo u Ukrajini. Ba, to ne mogu da prođe. Veličaju nacizam. Jest. Bandera, ovo ono... odredi Vlasov, ne Vlasov... Nacistička ideologija je, videli smo i dan danas, vrlo, vrlo prisutna, iako je mnogi vezuju za period Drugog svjetskog rata, to je, nažalost, tu i evo ga, u Evropi. I onda se tu izjednačava, ovi i oni. Čekaj, Draža Mihajlović je bio ministar vojske u zvaničnoj državi, koji nije trebao da se preda Nemcima. I šta je to loše? Kaže, ne, on isto ko Pavelić. Pa za tebe možda jeste, za mene nije. Čovjek koji nije to da se boji, prvi ustanik u Evropi. Moj deda stric, znači od mog dede rođeni brat, Dragutin Keserović, imao svoju vojsku koja se nije predala Nemcima. I bio zarobljen u borbama od Nemaca. I prevario ih kao da će se sarađivati. Uzeo im pare. I odno je prenučići se ovako. Ali oslobodio Kruševac i Modriću u Bosni. Od Nemaca. Za noć su znali 50 km peške da zaobiđu neprijatelju iz uleđa, da ih napadnu i da se sklone, ne mogu da ih uhvate. Na hiljade vojnika ima. On još nema spomenik. A u Novom Sadu postoji spomenik u Stašoidnom Ivanu Meštoviću, na glavnom trgu. To jeste taj paradoks o kome treba da govorimo. I o Hagu isto treba vrlo, vrlo onako govoriti često i pitati se zašto su samo naši ljudi osuđeni za ratni zločin. Gde postoji ulica Atanaska Rajića? Ja, meni nije poznato. Čehardske bitke, nema. Da, da. A postoji tamo neki Slovenac za koje ni Slovenci nikad nisu čuli. Pa ko je bio taj Kardelj, ajde? Koliko nemamo zapravo svest o svom entitetu? Zgazili su nas. I sad kad se pojavi neko ko tako govori, možda je malo i preterujem. Da natrenem ljude na razmišljanje. Jer nema tu, sa čajem se tuberkuloza ne leči. Treba neka jača medicina, znači da pokrenemo ljude. Da im objasnimo. Mi smo u zadnjoj fazi pred nestajanje. Ako ne vodimo računa o tome, ovde vlada bela kuga. Svake godine izgubimo jedan grad pred bele kuge i svake godine izgubimo jedan grad zato što se mladi iseljava. Mi smo školovali te ljude, Amerika ih dobije za džabe ili Nemačka. Pa ko to radi? Za vreme Čaušeska, kad hoćete da oženite Rumunku, vi morate dati, mislim, je bilo 25.000 maraka rumunskoj državi i kaže, mi smo nju podigli, ti hoćeš gotov proizvod to. To košta. Mi delimo doktore, fizičare, biologe. Mi smo i normalni. Smo i toliko bogati, možemo da se razbacujemo. O tome treba se razmišljati. Nije to ništa upereno protiv drugih. To su činjenice, nažalost, kojima svedočimo svi mi da odliv mozgova i odlazak mladih ljudi u inostranstvo u potrazi za boljom budućnošću, ne zato što ne vole svoju državu ili da žive ovde, već zato što ne mogu ovde da žive. Evo vidite, ja nemam ništa protiv Slovaka. Ja sam odrastao u Vojvodini ima puno Slovaka,
družim sa njima, imam prijatelje i tako dalje. Vi kad pogledate, postoje neka mesta gde su oni svi materni rod. Mm-hmm. I rađa se, rađaju se deformisana deca. I oni su, ja mislim, oko 150 godina i nije preko 200. Kako ih je, mislim, Marija Terezija njih naselila ovde. Došli su iz Dunav, deli zemlju samo da bude manje srpska zemlja. Ne govorim to protiv Slovaka, naprotiv. Ja hoću da kažem kako kad je zajednica zatvorena, njih malo da bi se sačuvali, imali su čista sela. Selenča, Gložan. U Staroj Pazovi isto ima jako puno Slovaka. I oni se žene samo između sebe. Imaju problem radi toga. Ali oni su reskirali taj problem, nasledno zdravstveni, zato da bi opstali. I ako ne opstaneš, onda džabe ti da si zdrav. Ili Jevreji. Oni imaju mnogo neki bolesti koje se isto na taj način stiču. Zašto? Pa zbog kapitala. Brat ženi sestru da se kapital ne deli. To kod bogatog sveta. To. Habsburg su bili takvi, pa onda Rothschildi. Pa. Sve u nekom krvnom srodstvu. Pa upravo, da sav kapital ostane unutar porodice, da. Ali lepo ste zaključili, opstanak je zapravo najvažniji. Tako je. I hvala vam na odvojenom vremenu, hvala na svemu što ste rekli i evo, stvarno, trudit ćemo se da opstanemo, to nam je glavna misija. Ne tvrdim da sam u pravu, ali bih volio da ljudi malo porazmisle o tome. Pa iako nisam, ja se izvinjavam, ne tvrdim da pretendujem pravo na istinu i tako dalje, ali samo sam malo isprovocirao da ljudi razmisle. Nije mi bila zla namera. Ja verujem da naša publika već to zna i da nema potrebe ni da im naglašavamo niti bilo šta, ali neka bude da je tako i evo, pokazali smo sve ono što do sada nismo imali prilike da pokažemo, a mene je sramota što neko poput vas uopšte mora bilo kome da se pokazuje. U svojoj zemlji. Bez obzira da posle svega što ste učinili za sport, za ovu državu, ste dužni da se nekome koje možda i od mene mlađi da se dokazuje. Možda će jednog dana neka ulica da se zove mojim imenom, ali za živote nisam stekao priznanje. Možda, znate kako kažu, pravda možda malo kasnije, ali je dostižna, da. Tako da verujemo da pravde ima. I to je jedini motiv zapravo kroz život da će pravda doći, a ovo što ste sada rekli, evo i ja ću pozvati sve gledaoce da razmišljaju o onom najvažnijem, a to je naš opstanak. Hvala vam još jednom na izvojenom vremenu. Poštovanje. Poštovani gledaoci, evo čuli ste, a i stigli smo do samog kraja ovog druženja. Vama neizmjerno hvala na pažnji i do sledećeg viđenja. Prijetno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.